Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima koji nas podržavate mesečnim uplatama preko Patreona. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, linkovi su u opisu podcasta, bez obzira na platformu na kojoj nas slušate, to jest gledate. Želimo se zahvalimo svima koji nam pomažete jednokratnim uplatama preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, takođe link koji ćete naći link u opisu podcasta, bez obzira takođe na platformu gde nas slušate. I ukoliko već govorimo o donacijama, također otkako smo napravili epizodu sa kriptovalutama, imamo i opciju za kripto, Bitcoin, Ethereum, mislim da je to sasvim dovoljno za one koji su kriptoentuzijasti. Naćete linkove, odnosno šifre za donacije također u opisu podcasta. Želimo se zahvalimo našim partnerima, kao i uvek od početka koji su sa nama, Red Bullu. Hvala vam puno na podršci koju nam pružate sve ovo vreme. I želimo se zahvalimo našim partnerima iz sajta za kućnu dostavu, Volt. Kao što verovatno dobro znate, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarujete 600 dinara popusta na prve tri porudžbine, to jest 3 puta po 200 na prve tri porudžbine. I to bi bilo to što se tiče ovih informacija. Moj sledeći gost, samo ću reći Sale, jer je dragi prijatelj. U pitanju je čovek koji je imao izdavačku kuću Beopolis i koji je vlasnik knjižare Beopolis. U pitanju je kultna beogradska knjižara, knjižara koja je u velikoj meri stožer i negde čuvar vatre tog kulturnog života u gradu Beogradu i koje je zborno mesto i stecište mnogih ljudi koji su važni iz kulturnog života ovog grada, a zovem ga i povod za razgovor sa njime i za sledeću epizodu koja će biti emitovana na ovom kanalu je upravo početak nestajanja tih džepova kulture koji čine duh jednog grada i jedne zemlje. Skoro je ugašen Biggs, što smo negde i očekivali već godinama da će se desiti, ali je taj prekidač najzad i isključen i celokupna nezavisna umetnička scena je sada ostala bez krova nad glavom, a svi znamo koliko su fizički prostori gde bi se ljudi okupljali, gde bi se nekakva kreativna energija stvarala važni za život i duh jednog grada i jedne zemlje. Tako da ti džepovi kulture, čiji su knjižare svakako deo, čiji su nekada prodavnice muzike bile, koje su takođe nestale zahvaljujući savremenoj tehnologiji koja je omogućila da sve bude online, da bude u streamu, ali kultura čitanja, kultura pisanja, kultura stvaranja i naravno kultura okupljanja je ono što treba očuvati i malo o duhu vremena, malo o tim džepovima kulture, malo o savremenim autorima na prostoru bivše Jugoslavije, malo o knjigama, o pisanju, o izdavanju knjiga, o prevodima i tako dalje. Razgovarat ćemo sa mojim dragim prijateljem Saletom iz Beopolisa. Uživajte. Ok, čekaj još jednom. Nemam pojma. Mogu ja? Ajde ti. Bravo, mastere, to. Gde ti je Jon Snež, nije? Jon Snow mi nikad nije bio zanimljiv. Ja sam zapravo nisu Gospodari prstenova, nego sad mi je stao mozak. Igra prestola. Igra prestola, tako je, da. Igra prestola. Gledao sam je isključivo zbog tih White Walkera i zbog zmajeva. Ni zbog čega drugog. Si čitao knjige? Ne. E, nisu loše. Zaista? Zaista. Dakle, imao sam ja sporenje sa nekim drugarima, kao ma to, bez veze, sve. Međutim, ja sam prvo odgledao prvu sezonu, pa sam onda uzeo da čitam. I ona čuvena crvena svadba kad, kao sad ti, ajde, ubili su jednog glavnog, to je, kako se zove, Ned Stark, onda ubijaju sina koji se nekako kroz priču konstituisao kao stožerni lik. I onda frc, odjednom ga ubiju i ti shvatiš, čekaj, šta ovde sve može da se desi, pošto nekako si navikao da ipak
jedan junak se provlači svuda više ili manje povređen, ali ne i odstranjen iz priče. Da, da, da. Tako da je meni bilo to užasno zanimljivo. Mm-hmm. Ali posle sam počeo da pizdim na seriju, sme pizditi, da se kaže. Sme sve da se kaže, ovde si dobrodošao da kažeš što hoćeš. Zato što su ono sve više i više odstupali od... od knjige, da. Ali ajde što su odstupali u priči, nego što su i karakteri ono, bivali sve po meni neubedljivi. Znaš, i onda ja jedva čekam da izađe ta šesta, sedma, ne znam šta je najavio, koja će biti. Da vidim zapravo šta se desilo. Pošto da. Se od nekog trenutka potpuno razdvajaju ovaj, mm-hmm. knjige i serija. Nema više veze. Da, to sam čuo da se zapravo dešava, a ovo za neuverljivost likova si apsolutno u pravu. Mislim, ali to je možda negde i sad ta hiperprodukcija, zahtevi tržišta, zarađivanje novca, izbacivanje, ajde izbaci. Poslednja sezona je katastrofalno urađena. To je prosto... Pa i pretposlednja. Pa da, da, da. Ali ti znaš kako se zove ovaj, bez ruke ovaj, Lannister. Aha, da, Jamie. Da. Jamie ovaj, vrlo ozbiljnu transformaciju prolazi u knjigama. Mm-hmm. I on praktično od jednog, ajde kažemo, vrlo negativnog junaka postoje onako respektabilno pozitivan i plus sa određenom količinom kao sad divljenja ti pristupa što je njegovom transformaciji, koja nije kozmetička. Da, u seriji postoji ono nešto kao malo, on se tu dvomi, hoće, neće, ali zapravo, mislim, ispada budala onako. Po da. Meni. Da, vidiš, nisam nikada, mogu ni da pretpostavim da si neko ko čita fantastiku. Ne fantastiku, fantaziju. Pa nisam ja tu baš nešto previše, ja mene potpuno zadovoljio ovaj Gospodar prstenova. Da, da. Znaš, ovo kad smo malo pričali pred ovo snimanje, da, da, da. Pa kao aj neke knjige, ja sam ovdje izabrao Gospodara prstenova. Mm-hmm. Ovaj, kao knjigu koja mi je dosta značila negde. Da, mislim, aj, pazi, to je... jeste i meni, ali ovako, meni je... to je zapravo prva knjiga koju sam dobio na poklon. Jel si dobio u onom Nolitovom prvom izdanju? Ne sećam se koje izdanje je bilo. Posle je bilo neko, nije stilo sa ovoj novosadski, neki da, drugi. Neko šareno izdanje. Šareno, u kartonskoj kutiji, da. Ove, sam dobio na poklon od mog drugara Luković Miloša, pozdrav za Miloša Lukovića. Pozdrav za Miloša, to. Ove, on mi je dao Hobita. A Hobita mi je dao da čitam i ja sam potpuno poludeo tada. To je inače bila i kao prva fantazija inače koju sam čitao uopšte. Do tog trenutka sam recimo, a kažem, to je sad ono neka osnovna škola, tipa treći razred, ili tako nešto, četvrti, pa peti, dobro, znaš. Ja sam kasnije došao do Gospodara. Ne, ja sam u osnovnoj školi, da. U osnovnoj školi. Pošto je bio je Hobbit izdat, ali nekako ga ja nisam pročitao. To je Nolit izdao još i haj ho. Da. I onda se pojavilo isto u Nolitove, ali to su oni romani, one bele sa plavim slovima, zaštitne bele, pa je bila drama bele sa zelenim, poezije valjda bele sa crvenim, tralala. Mm-hmm. Ja sam bio, na primjer, treći srednje. Kad sam se dočepo toga i, na primjer, prvih 15 dana koliko mi je trebalo, ništa, ono, recimo imao sam 10 kečeva, pošto ništa drugo nisam radio, ono, nego sam čitao Gospodara prstenova i izlazio kao napolje. Čak smo, taj drugar moj i ja, i oca Đorđića, i pozdrav za oca Đorđića, išli smo na ekskurziju, recimo, u Baške vode i onda smo se ložili da taj letnji raspust između trećeg i četvrtog idemo pešaka od Beograda do, lupam sad, ne znam, Ploča, na primer, sve po ovim motivima iz Gospodara prstenova. I onda kad smo išli na ekskurziju, kao on s jedne strane autobusa, ja s druge strane, onda smo beležili, znaš, pored kojih mesta prolazimo, koje su sve tu reke, kako tu može se prođe, kakav je teren, da li je šuma, da li je, ne znam, ono, kamenjar, sve spremajući se za ovaj, to putovanje, do koga nikada he nije došlo. Da. Ali dobro. Mislim. Da li su vam te beleške ikada ičemu poslužile, ona? Pa prvo ti kažem, ne sećam se, to je sve ostalo kod njega, tako da
posle, mislim, nekako smo se razišli u životu, pa nemam pojma, verovatno. Ne. Možda i bacio, možda i nije, nemam pojma. Ali bilo bi zanimljivo baciti pogled. Definitivno, meni je, sad razmišljam nešto, nije, dakle, lažem, Luković mi je dao u osnovnoj školi. Gore pomenuti Luković. Da, ko je gore pomenuti, dao u osnovnoj školi, ali ne u, ali nije tako rano u trećem, četvrtom, to je nešto bilo bliže osmom razredu, a taj treći, četvrti, peti, znam da su moji prvi susreti bili s tom vrstom literature, onako, bili su oni romani sa više završetaka. Aha. I onda kao stigneš do jednog dela i kao ukoliko želiš, ne znam, ovo, pređi na stranicu 75, ukoliko želiš ovo, pređi na stranicu 123, znaš, kao ukoliko želiš, i bude po nekoliko različitih nastavaka, i onda sam čitao te knjige sa više završetaka i to mi je bilo strašno zanimljivo u tom periodu. Prvi mi je bio Hobbit i onda posle Hobbita, kako se zvala druga knjiga? I onda je treća bila Silmarillion. Pa druga ti ide Gospodar prstenova. Gospodar prstenova, tako je, Gospodar prstenova, da. A Hobbit. Silmarillion ti u stvari zbirka priča koje se datiraju od pre tog perioda srednje zemlje. Pre Hobbita i pre Gospodara, s tim što su neki od, kako da kažem, likova, izmaštanih bića ili čega god, živeli dovoljno da budu i u jednom i u drugom. Da. Neki od vilenjaka ili nema pojma. Samo se sjećam da je prevod valjda bio i jezike kojim je Silmarillion bio nešto čudno napisan i sjećam se da mi to bilo jedna od prvih stvari koje sam se uhvatio, bilo mi nešto teško da se probijem kroz njih. Si se mučio. Mučio sam se. Možemo o tome malo. Možemo. Ali vidiš, ja sam u stvari, ajde, ovo je da kažemo epska neka fantastika. Da. Ja sam u stvari vrlo rano sam počeo da se ložim na tu aj književnu neku fantastiku. Znaš, recimo, ne znam kako sam ja uopšte dospeo do te knjige, to su bile neke Kortasarove priče, koje su izdate pa nekih 60-ih, Tajanstveno oružje se zvalo. Mislim da je to u edici isto Noli, to je bilo Među javom i među snom. Tu je bila izbirka ruska fantastika i Edgar Allan Poe i šta ja znam. Recimo, zanimljivo je da tu postoji jedna priča po kojoj je urađen film Blow Up, Antonionijev. Dakle, i potpisano je na špici filma. E, to je mene... Sad govoriš o Kortasaru ili o Kortasaru? O Kortasaru, ne o ovoj ruskoj... Ne, o Kortasaru. Okay. I onda je izašao, ja mislim da sam ja bio tako treći ili četvrti srednje, znam da je negde pred vojsku bilo moju, izašlo je to prvo kolo hispanoameričkog romana. Da. Odmakni samo malo, pošto ti su ovi eksplozivi, BP, da nas čuje. Samo, ne, mikrofon sam odmakni. Tu je bilo, ako se sjećaš, tu je bilo nekih pet knjiga. Mislim da je bilo Školice, Kortasarove, Sabatovi junacima i grobovima, Brodogradilište, Onetijevo, ja vrhovni, šta je bilo peto, ne mogu... Razgovori u katedrali Josip. Ja sa to... tad iščito sve i potpuno sam odlepio. Kada si to pročitao? Pa to je bilo neki, ja mislim da je četvrti srednje bilo. I potpuno sam odlepio na hispanoamerikanci. To je meni bilo i to me negde i danas drži otprilike. To sam skapirao kod tebe da ti voliš i Ljosu i gomilu tih latino... Kortasara. Ali tebi, ti si čitao Školice? Da, jesam, ali znaš što je fora? Ja ne volim tu... sad sam rekao ne volim i to je sad previše teško reći. Ne prija mi nikako, sad će ono, mnogi ljudi se uvrede, ali nekako ta latinoamerička proza, posebno postmoderna proza, mi nikako nije legla. I nekako mi Francuzi i generalno ti romanski pisci nisu pretjerano legli, valjda ta forma njihova,
opterećenost tom formom i ta struktura mi je uvek bila nekako teška i naporna za čitanje. I malo mi dosadno sve to bude i nekako, znaš, i zamara me ta preterana intertekstualnost i ta njihova latinoamerička erudicija, puni su te erudicije, posebno Borges i ostalo. Ali ne bi ja to generalizovao. Pa naravno tamo. Da ne, naravno da ne. Mislim, recimo, ja recimo Borgesa nešto ne volim da čitam. Mislim, mene smara taj toliko superioran, sveznajući pisac. Da, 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 jeste, istina. Da me to stvarno izvodi iz takta. Ja recimo, često imam problem i sa Ekom. Umberto Eko isto. Iz istog razloga. Da. Dok recimo, ajde, sad Cortázar ili Sabato imaju Ljosa, da, pogotovo da, da, da. Imaju na malo nižoj granici tu kao sveznalaštvo. Meni je lepše kada imaju taj nekakav imaginativni svet, onako, na primjer, kao što recimo Italo Calvino ima, je to, znaš, meni su te kosmi komike njegove bile fantastične, znaš, i to je sad, znaš, i sad ti čitaš i fazonu si šta se ovde, kad se desi ta porozivnost između ovog sveta i onostranosti na bilo koji način, da ti u jednom trenutku samo prestaneš da gubiš, izgubi se ta međa, ono, kao... Pa imaš to, ali to imaš u Cortázarovim pričama, stvarno. To je službeni glasnik, je pre, ne znam, ajde, pomozi mi, ne, ima jedno 7-80 godina, a? Pa nemam pojma, ne znam. Ali ajde, nije ni bitno. Izdao dve knjige, te sabrane skroz, Cortázarove priče. Tu ima onoga... što bi tebi odgovaralo, a možda te ne bi opteretilo u smislu neke duže forme ako bi čitao, znaš. Tako da, mislim, Ljosa prilično naturalno to sve prikazuje. Da, znaš, sa velikim znanjem. Pa evo. A to je možda i od prvog kontakta, znaš. Ti si, eto, u srednjoj školi si se susreo s tim latinoamerikancima, pa ti se to zapatilo, verovatno, i on si krenuo tim putem. Znaš, meni su se nekako, valjda u kući je to bilo tako, zapatili su mi se Rusi, Nemci, Englezi, američka proza i nekako mi je to ostalo. Znaš, ja recimo strašno volim kako su Amerikanci jedni od rijetkih koji su sačuvali ono priču, znači daj mi bre čovječe knjigu da imam početak, sredinu i kraj, likove, razvijena se, dešava nešto, ono, da imaš, da neko, oni nisu pobegli od toga, ono što, kako seljaci kažu, storytellinga, znaš. Ali vidiš, eto ti, ajde, kao aj sad Hispanoamerikancima, da Bucati je Italijan, ali ono što je on radio, mislim, je vrlo, ajde, slično nečemu što neke priče su slične, čak i Cortázarovim, recimo u Prodavnici tajni. Znači, to je neka vrsta književnosti koja me je, ajde kažemo, uzbuđivala. Da. I, ajde, od ovih Evropljana, na primer, kao da Bucati nije Evropljanin, ali nije, što neki moj drugar kaže, pa Italija ti je najrazvijenija zemlja trećeg sveta. Da, južna Italija, da. Jug Italije, kao na sever je već druga priča. Recimo, ima jedan Švajcarac, Max Frisch, ti si ga možda čitao. Nisam ga čitao, nisam. Ne sjećam se da li sam, koliko sam Švajcaraca uopšte čitao. Vidiš? To je sad dobro pitanje, mislim da nisam. Ja ovako kad prelistam sad na brzinu, mada pamćenje, što ćeš videti kasnije kad budemo razgovarali koliko mi je pamćenje otišlo dođevola, koliko me pamćenje služi, mislim da sam pročitao možda i sve što je on napisao, osim tih nekih par drama koje ja nikad nisam video. Dakle, to je iz perioda SFRJ, njega su iz... pomjeljivali i u Bosni Svjetlost, na primer. Ovde u Srbiji je Nolit, Biggs, možda čak i narodna knjiga, ona stara narodna knjiga, državna, društvena, već, kako god hoćeš. I tu ima sjajnih stvari. Ti njegovi dnevnici, to je prvo izdao Biggs, a sad je Aed studio ponovio, mislim, sad, pre jedno 15 godina. I on u prvom tomu zapravo se bavi, uvek se bavi ideologijom, politikom, bavi se praktično Brehtovim pozorištem i mapiranjem
Brehta i to, te vrste pozorišta negde u ideološkoj sferi onoga evropskoj, gde se to nalazilo, a drugo je praktično neka kao intimna priča sa mnogo izleta u stanje, ona zahvata od 66. do 71. dakle ove godine koje su bile vrlo burne u svetu pa i u Evropi, zahvata taj ono problem ljudskih prava, rodnih i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da, koliko se sećam, on je čak vratio svoje švajcarsko državljanstvo, iziritiran. Inače je arhitekta po obrazovanju. Vokaciji, Tako da je to, ukoliko vas ne zanima Brecht, to neko može da bude i delimično dosadno. Ovaj drugi tom je izuzetno zanimljiv. Sad ne znam koliko se ono intertekstualno poziva na Brehta, koliko se s druge strane ono idejno, pošto ukoliko si upoznat sa elementarnim idejama, postulatima i načelima Brehtovog stvaralaštva, onda može da ti bude zanimljivo. Ukoliko je potrebno da poznaš bukvalno dela, onda je sad to malo... Pa, a da nije majka hrabrost, znaš. Možda ono širi kontekst Brehta. Da, e pa to, da. Jer ovo je bio levičar potpuno i imao je određenu vrstu prezira prema toj uređenoj švajcarskoj državi koja je zapravo paravan za opet ono što svi znamo. Ajde sad, da ne ulazimo u to, možemo, ako hoćeš, ali... Sad vidiš, kad već govorimo o evropljanima i romanskim piscima, meni je, da ne bude sad da meni je cela ta latinoamerička i odnosno proza bez veze, ima tu dosta zaista dobrih knjiga koje sam pročitao, a od recimo Španaca mi u posljednje vreme uživam u ovom Serkasu, Javier ili Javier Serkas, on mi je odličan. Ali mi je recimo, ili ovo vamo, Serkas, jeste tu, evo, taj Brown, ali sam uzeo ovog Hochstaplera posljednjeg i on mi je bio bez veze. Pa dobro. Naš, Hochstapler mi je bio bez veze, ali mi je, ali je ovaj brzina svetlosti, to, taj španski građanski rat i sve te teme, to mi je baš strašno zanimljivo bilo. Meni je malo žao što u posljednjih, evo, skoro pa 5 godina, imam jako malo vremena u odnosu na ranije za čitanje. Da. Tako da ono vrlo sam ono fokusirana da iskoristim to malo vremena što imam. Znaš i koji je razlog. međutim ajde kažemo špansko govorno područje, odnosno pa i sama Španija bez Južne Amerike, Meksika i šta ti ja znam, je zapravo nepregledno polje ono književnosti koje, ne znam, do nas dolazi onako u nekim tratinčicama. Da. Samo i to mi je jako žao što prosto nemam ni vremena time da se bavim i... To mi je možda najžalija stvar što ne govorim. Imam utisak da mi nešto promiče, a pak s druge strane ono što pogledam po knjižari od, hajde kažemo, nove te... književnosti i onda pomislim pa dobro i nema baš toliko razloga za tugu. Da. Ali dobro, uvek bljesne nešto što ne znaš, što ti prosto nije nikad bilo pred očima. Da, meni je nekako žao, ajde sad na stranu činjenica da da ne govorimo druge jezike da bismo mogli da čitamo na tim jezicima. Osim engleskog ne mogu da čitam ni na jednom drugom jeziku, ne mogu da se pohvalim da sam dovoljno... Dobro, nisam ja ni na engleskom baš nešto sad... A onda mi je tim pre nekako žao kad vidim šta se sve pojavljuje i objavljuje i sad pratim na brojnim sajtima sad recenzije novih izdanja ovoga i onoga i nekako ne postoji toga puno prevedeno na srpski. To mi uvek nekako bude žao, znaš, zato što... Baš smo uskraćeni za jedan ogroman civilizacijski deo kulture u ovom trenutku i to me nekako poražava, a s druge strane isto, ne stižeš sad pojaviti se 15 nekih, ja uvek kupim nove knjige i onda mi se samo gomilaju naslovi koje ne čitam, ali mi žao da je ne uzem i da je nemam. Znaš, nekako dok to izdavaštvo nije postalo deo kreativnih industrija, imao neki prirodni život objavljenih
knjiga. Šta znači čekaj izdavaštvo postalo deo kreativnih industrija? Ne znam, to možemo. Ja neprestano pokušam da razmrsim taj čvor, pošto meni to kreativne industrije zapravo suštinski ništa ne znači, osim možda paravan za neku muljačinu, ali dobro. Da, da, da. šta sam teo ti kažem? Da, ti imaš moderne komercijalne izdavačke kuće prosto su u takvom ritmu da izdaju 10, 5, 20, 30 naslova mesečno. Mm-hmm. I ti prosto, ja mislim da ne postoji mogućnost ti ni fizički, ni mentalno, ni kako god ispratiš mm-hmm. sve to. Da. I ako imaš 3 ili 4 takve izdavačke kuće, saberi, znači imaš stotinak knjiga koje se pojavljuju u jako kratkom roku. Da, da, da. A s druge strane i sad mentalna higijena čitanja, ne mogu ja, ni ne treba sve to da se čita. Brojne izdavačke kuće, to je sad s jedne strane možda i poslovni model i malo eksperiment i pokušavanje privoljevanja tržištu i dovođenja možda nekih poznatih ličnosti koje bi mogle da privuku neke nove čitaoce, neke nove kupce. Ipak je to sve na kraju dana nekako tržište. Ipak nije samo... Tako je, ali znaš ti prosto ajde iz iskustva čitanja višegodišnjeg, otprilike možeš da napraviš neku selekciju. Da, da, da. Tu kao malo pogledaš pa kažeš ok, ovo mi je zanimljivo, ovo mi možda nije zanimljivo. S tim što problem onih recenzija pozadi ili nekih recenzija koje se pojavljuju je ono što nije uvek merodavno. Mm. Jer su vrlo često jako subjektivne i upućuju te, prosto te mame možda i neodgovarajućim opisima da ti uzmeš to da čitaš. Da, s druge strane sigurno neće da stave lošu recenziju na knjigu koju prodaju. Naravno, ali znaš, ti sad imaš... To je kao da napišeš nemojte da kupite ovaj proizvod i kao evo i prodaju. Ali imaš recenzije tipa, pa ovo je kao najprodavanija knjiga na Amazonu. Da. Mislim, okej. Okay. Super. To mi nije nikakav vrednostni sud. Da. Tako je. Znaš, sad ti imaš tu mogućnost i ti sporovi se vode i van ovoga o čemu mi pričamo. Znaš, da li tržište može da uređuje sve moguće odnose u nekoj zajednici i socijalne, a pritom da nema vrednostne okvire da. U kojima se kreće. Znaš. I sad ti imaš pokušaj da kroz tržište zapravo namećeš neku vrstu knjiga, književnosti ili šta god to bilo, ali ja ne vidim tu zapravo istinski vrednostni sud, znaš. Da. I, mislim, zašto bi ti bilo bitno da li je prodavano na Amazonu ili nije, mislim, šta me briga, znaš. Da, vrlo često naslovi koji me zanimaju nisu naslovi ni koji se jednostavno nalaze. Pa, i ti... Znaš, niti su veliki tiraži da bi bili najprodavaniji, niti išta slično, znaš. Znaš, ti imaš tu zamenu teza u tom prikazu knjige. Da, da. Komercijalno nije nužno kvalitetno. Tako je, tako. Znaš, to je. Mada može biti, naravno. Apsolutno. Mislim... To je kao sa popularnom muzikom. Ne? I imaš milijardu primera, imaš te knjige koje, lupam sad, malo mi 100 godina samoće. Da, da. Koje i ne znam koliko milijardi kopija, a koja je pritom fenomenalna knjiga. I tu ćemo se složiti... I jedni i drugi da je to kao da. Super knjiga. Znači, da. Sa koje god tačke da je vrednuješ. Tako je, tako je. Ali sam uvek skeptičan kada vidim brojne javne ličnosti da govori kako mi je Borges, ne znam. Znaš, valjda kad ih pitaju koji imam pa im Borges pripada na pamet. Ja sam uvek bio u fazonu, kad god sam čitao tog Borgesa, ja sam u fazonu, kome je bre ovo omiljeni pisac, jevo ovde, znaš kao, ajde razumem neki baš erudite sad, znaš, da dođu, mi dođe neki tamo, pa kao ja sam, ne znam, doktorirano, to mi je, znaš, to razumem, ali ceo taj njegov svet, te lavirinte, ta mitološka bića, to sve razumeti, uopšte povezati, da to sve stvari... Ja se slažem s tobom, znaš, to mi je što se tiče ali, Borgesa, premda s druge strane, očito da je uticao na neke ljude i da je iz toga izlazila neka književnost koju možemo da se složimo i ti i ja da nam prija, i tebi i meni, ali
Ne, samo... mislim, njegov utjecaj neosporan uopšte. Po, no, evo, Bože moj, mislim, evo, ja mogu, ovaj, pa više puta sam to javno rekao, evo, mogu još jednom, mislim, ja sam više puta, recimo, jedno 4 puta pokušavao do sad u svom životu da čitam Uliksa. Aha, i nijednom nisam uspeo da ga pročitam. I otprilike uvek dođem do istog mesta. Do i... kog mesta dođeš? Strana 33. Znači prvi sat vremena u danu. Jako, ne mogu prosto. Mm. I onda sam rešio da zapravo kažem sebi, je pa dobro, mislim, šta sad? Ok, ne moš. Da. I ono, digao sam ruke. Da. Ovaj... Sad, znaš, biti da ja budem savršeno iskren u vezi sa Uliksom, ja sam ga pročitao jednom, ali verovatno ne bih imao strpljenja, testira strpljenje, to jeste, znaš. I verovatno ne bi i po određenim poglavljima posebno, to su ono pojedina mesta na kojima odustaješ zato što se on igra sa formom. Znači, forma mu je takva, otežana je do imbecilnosti. Posebno poslednja poglavlja, koja je 22. poglavlja. Koja strana? Da, ne, poslednje poglavlje, čini mi se napisano celo, bez jednog znaka interpunkcije. Znači, sve je kao jedna rečenica povezana, ono, na tri, znaš, mislim, to nije, to je eksperiment, znaš, to je, ono, to je rođenje romana Toka svesti, znaš, između ostalog. I onda kao, ali na fakultetu smo ga radili i morao si, pa da, to kao, znaš, ali kad ga radiš iz predavanja u predavanje, iz nedelje u nedelje, iz poglavlja u poglavlje, onda to nekako, lakše mi je da pročitam poglavlje nedeljno i onda da, ono, do kraja godine smo stigli, prošli kroz knjigu i sve si razumeo, nego kumulativno sedneš i da ono, sabijem pa, 2 nedelje da ga pročitam. Da bi poludiš posle. Pa da, ali ima dosta tako nekih romana koje sam beskreno mnogo puta počinjao i nisam uspevao. Recimo, znaš kojim je Man of Dr. Faustus? Ja to nisam nikada uspeo da pročitam. U, meni to super. Znaš, meni je taj pripovedač koji, znaš, ono, znači toliko je zakupo. To i recimo šta nisam nikada ja pročitao. Ja sam sad to skoro, pre par godina, ponovo nosio na more. Mm. Da, a, eto vidiš, znaš. A recimo, šljus, talaščići, mir, plaža, znaš, i usam i ti kroz Faustusa. Oh, haj. Eto, ja ga nisam nikad završio i sve mi je jasno i ceo kontekst i kritika i nemačke, ono, nacističke da. Nemačke 20. I sve to. Ovaj, i tog prosvetiteljstva Geteovog i sve je to meni, ali brate, ali moraš da mi odaš za ovo priznanje, ne znam koji sam tačno razred bio osnovne škole, na primjer, ajde da kažem 4. Aha. Na primjer, i odem ja kod babe u Niš za letnji raspust i ništa nisam ponao, oni imaju tu neke knjige tamo vamo i ja sad ne znam, uglavnom bile Bronte, idim i dođem i to mi se nije kao čitalo. Mm-hmm. I nađem ja Nikolaja Ostrovskog. Uje. Uje, kako se kao li očeli. I šta, pročitao si to? E, a pritom je ta knjiga, znaš, izgledala onako onaj socrealizam A4 format. Da. Sa tvrdim koricama i samo ono, kako se kalio čelik, taj prelom sve i kao da čitaš ono zbirku propisa, ne znam, protivpožarne aktivnosti. Da, tako je. I uspeo sam, čoveče. Ali, i ajde, okej, ništa zato, nego recimo sledeće godine, ne znam kojim čudom, to je bilo u lektiri nama, aha, ne znam, 5, 6 sad. I ja kad sam vidio, ono rekao, dobro, neću ništa da pokazujem. Da. Pročitam. Da li se seću, ne, nije ni bitno, ali kao, eto. Da. Tako da imam ja tih. Meni je neverovatno, je Vladan Desnica, Proleće Ivana Galeba i dalje u lektiri, ono tipa nekoj srednjoškolskoj ili tako nešto. Ja to ne znam. Mislim, znaš, to je, recimo, to... Još uvek su nam deca mala, tako da nismo stigli dotle. Ali... ja sad, tako, prolazio sam jedno vreme kroz tu srednjoškolsku lektiru, koja je zapravo fascinantna, ali problem je što je u velikoj meri to sa stanovišta jednog 18-godišnjaka, apsolutno, znači, mislim, posebno danas, znaš, sa današnjim kontekstom, sa današnjim vremenom, ja ne vidim scenariju u kojem neko koji ima 16-17 godina čita Proleće Ivana Galeba, Vladana Desnice. Znaš šta, izmiče mi scenariju u kome neko sa 15-16 godina i šta čita. Da, to je između ostalih. Moram ti priznati, da. Šalim se. Ali... Još jedna knjiga, evo sad je vidim, koju nisam nikada uspeo da pročitam, je ovaj, a ne, ovaj, izvini, isto ovako izgleda.
Isto ovako izgleda ovaj čarobni breg, ali, ali je... To si uspeo. Naravno, to je divna knjiga. Vidim tu i razni papirići udenuti. To mi je navika. Ali... Gde mi je sada? Lorenza Sterna, Tristrama Shandy-a. To smo radili na fakultetu i ja sam to samo prvih nekoliko pogleda šta... Ne, samo je bilo prvih nekoliko pogleda šta mi je bilo neophodno da razumem ispit i deci, to je, tu sam završio ono sa time, jer to je ono iznevereno očekivanje u romanu gde kao počinjemo o svetonazorima izvesnog ono, naš Tristrama Shandy-a, do čijeg rođenja nikada ne stižemo. Znači, znaš, kao samo pričamo neke druge stvari sve da objasnimo kontekst njegovog rođenja, nikada ne stignemo i na kraju se roman završava sa tri tačkice i to je meni bilo apsolutno nemoguće za čitanje. Do koje strane, brate? Pa negde 78. Tako, znaš, manje od 100, manje od 100 strana, manje od tipa ono 600 strana roman. Ne, znaš šta je meni zapravo dosta ovaj, kod tog čitanja pomoglo, što ja sam išao u Zemunsku gimnaziju, to je neki smer, bio novinar saradnik. Aha. I mi smo u trećem i četvrtom imali proučavanje književnog dela nevezano kao predmet od književnosti. I još, ne znam, imali smo nešto tu vezano za pisanje čitanja, ali dobro, ovo je bilo bitno, što zapravo ta profesorka koja nam je to predavala rekla, ok, ovaj, imate lektiru koju radite onu obaveznu na predmet književnost, e ovo kao ajde ovaj, neka vi predlažite šta ćemo da čitamo. I tu su se sad ono, svako je tu po nešto ono predlagao, pronašao zanimljivo i to je zapravo bilo vrlo, vrlo zanimljivo. Ovaj, recimo, tad sam ja otkrio i ovaj Emila Ažara ili Ajara, ili to je nešto je Vulkan ili Monomanjana su ga objavili. To je čovjek koji je dobio ovu nagradu, ja viš, francusku najveću književnu nagradu. Aha, sad ću ti reći. Kažem da sam potpuno krečan. Da, ovaj... Nije, Renaudot je ovaj nagrada kao novinara, utešna, Goncourt. E, Goncourt, da. Pa znam zašto znam da je ovaj dobio istu nagradu, Francusku umeće ratovanja. Ovo je odličan roman. Eto, ovo je... snimate. Ovo je odličan. Ovaj Alexis Genie, Francusku umeće ratovanja je baš dobar to roman. Dobio evo sam... Francusku mi je recimo prijao. E, pa vidiš. Mislim, i suviše su velike ove, književnosti da ne može baš da se, dobio, da se pronađe. Da, da. Dakle, ovo je dobio Goncourta, identitet nepoznat, tralalalala, on je pisao ono Momo, zašto plačeš i kako su se još zvale te knjige, to su uglavnom hiti Zagreba. Ono, da. Edicije su bile, recimo to smo otkrili, pa... Na neki način i Bucati, a ne mogu više sad... E, pa da, pazi... Ne mogu više ni da se setim. Da, sad razmišljam ovim Francuzima i setio sam se da zapravo volim... I ovaj, evo ga, Georges Perec je isto odličan. Georges Perec je... Mada sam ja čitao još jednu knjigu Agora izdala, ne mogu se setiti kako se zove, to mi smorilo. Bilo nešto jako kratko. Ovo je lud načisto. Ovo, život u... Evo, viš da sam ti napisao? Ono, znaš da smo pričali, aj kao neke knjige... Mada koliko vidim, već smo prošli dosta kroz ovaj spisak i vidim ovde razne knjige koje mogu da iskoristim, a koje nisam stavio. A i neke koje sam stavio. Vidim ovde Irvinga i ovde Irvinga. Da. To. Ovo, a vidiš kako mi se zapravo nekako ukus pomera od tih književne fantastike polako ka recimo Irvingu koji ima priču. Apsolutno, zaista, da. Frenzenu koji ima priču. Ovaj Hazlet koji... Da, Adam stoji, Hazlet. Da, ne mogu da ga dosegnem, pošto mi ukoče ručica. To mu je inače prva knjiga. Tako je, zbirka priča. Zbirka priča koja je nešto te godine kad je izašla i kad sam pročitao jedno od najboljih stvari. Pa sećaš se mene kad sam ga otkrio Hazleta, ja sam poludeo. Sećaš da, to... Doći mi je recimo ovaj Union Atlantic koji sam takođe video negde. Da, tu je dole, tebe. Negde, da. Ovo je potpuno razočarenje. Union Atlantic, no, nije potpuno baš razočaranje meni. Onako, ja sam stigao do 100, te sećam. Ja sam ga pročitao i okej mi je. Nije, znaš šta me smorilo? Nije ovo. Reci šta ti je da smorilo? Znači, on je u tih prvih 100 strana stavio
prva kampanja Sjedinjenih Država u Iraku, ako se... Tako je, da. To je bio George Bush stariji. Jeste. Stavio je pad berze, odnosno ekonomska kriza, i stavio je očuvanje životne sredine kroz one zamak šuma i tako dalje. To je isti problem koji ima Jonathan Franzen sa Purity-em. Isti. I pomislim, on je stavio i Wikileaks i Berlinski zid. Aman čoveče, daj, mislim, jel to mora tako transparentno? Uzmi jedno, pa kroz to jedno može da se mislim, da. Dobrim tehnikama, idejama i tako dalje, može da se provuče sve. Da. Ali to ti je onaj problem, evo, kad vidim McEwana ovde. Aha, Ian McEwan, da. Ja s njim imam problem. Jedna knjiga mu je super, dakle, fenomenalna, onda dve kao what the fuck. Pa onda, i ova subota, to je isto teroristički napad. Onda četvrta, super. Imam utisak kao da, znaš, oni su opterećeni nekim ugovorima i da moraju da izbacuju nešto. Pa jeste, znaš s kime sam pričao baš pre neki dan? Pa je sad ovaj name dropovanje sa Karakašom. Razgovarali smo nešto super, telefonom. Ne. Čuli se na sat vremena, smo pričali i onda on baš, pominjali smo Paula Austera, evo ga ovde. Ja volim recimo Paula Austera, ali ja s njime imam taj odnos, isto. I ovaj recimo 4-3-2-1, mora se pohvalim da sam ga pročitao. Meni je to odlično. Jeste, baš je to. Ali ima između poslednje odlične i ove, ima ono, pišem istu knjigu, Brajko. Da. Da, od njuroške trilogije do ovoga, da, ima, recimo njuroška trilogija, ja sam se tu zaljubio u Paula Austera. Ali on je klasičan pisac pod ugovorom, koji ono, on dobije pare unapred, on je potpisao, ne znam... Ima na godinu i po dana mora da da tekst i on... Tako je, i on je potpisao, ne znam, sedmogodišnji ugovor da jednom godišnje mora da izbaci, i on čovek ustane ujutru, laptop u kafić, kafica i... E, a taj laptop u kafić, to je ono što mora po ugovoru. Tako je. A verovatno uveče dođe kući laptop i onda uzvince, na primjer. Da. I piše 4-3-2-1. Da. Ali to traje godinama. Neko vreme. Da. Pa imaš, pazi, meni je Delilov Underground, podzemlje, jedna od vrlo, vrlo upečatljivih knjiga. Čitao si? Da, nisam čitao, izvini. To je isto onako... Znam šta mi sam čitao, da. Pogolemački roman. Zapravo ima nekoliko paralelnih priča, što je vrlo zanimljivo, jednu čak nije doveo do kraja. Prosto u nekom trenutku samo ta priča prestaje, ali to zapravo uopšte i ne škodi kvalitetu romana, niti ti osjećaš tu neku sad... veliku prazninu, samo se zapitaš šta li je bilo s ovim, ali možemo i da se igramo, kao one tvoje knjige kad si bio mlada, ono, kao, ko zna kako bi se ova priča završila. Zapravo se bavi problemom odlaganja smeća, koje je ekološki de facto problem, ali na vrlo, vrlo jedan dobar način ispričana priča, znaš. Tako da, što smo to, da, a imaš Delila koji nekako je to neubedljivo, znaš. Da. I mislim da je to isti problem, kao i Osterov, kao i McEwanov. E, na primjer, meni je, znaš s kim ja isto imam problem, kad već ono kao otvaramo dušu autora kojima se ljudi oduševljavaju, a sa kojima mi imamo problema. Kazuo Ishiguro mi je isto ta vrsta. Ili prvo bude carski, pa onda ne mogu da ga prođem, 20 strana ne mogu probijem, a nekada je, to mora da bude i odvojena tema u ovom razgovoru, problem prevoda. To je sada jedna posebna kategorija, posebno u Srbiji. Ali da, Kazuo Ishiguro recimo sa njime, ali ko je meni možda najprecenjeniji pisac trenutno mi je sad mi stade mozak. Basara. Pokora. Pokoravanje. Uelbek. Uelbek, jao, majt. E, ali da ti kažem. Elementarne čestice su mi bile okej. Elementarne čestice su odlična knjiga. Čak i Platforma je dobra knjiga. Šta je bilo pre Elementarnih čestica? Takođe nije bilo loše, ali ne tako dobro kao Elementarne čestice. Dočim ja već počinjem da se gubim tu mogućnost ostrva, karta i teritorija.
ok, ali so what? Da. A meni je ovo pokoravanje užasan. E, pokoravanje me mrzelo i da čitam. Užasan, da. Nekako sam raskrstio onda, s njim. Da, da, pa daj, odavno. Onda, onda ovo je posljednje bilo nešto još... E, ali znaš ko je još jedan, još precenjeniji? Ko? Mislim, ako ga uopšte ceni neko kao ozbiljnog Beg BD. Kako ga nisam čitao? Stvarno ne. Ali dobro, onda nema. Da, ne, ne, nisam se susreo uopšte sa njim. Ove, e, sad vidiš... svašta smo mi ovde nešto pomenuli, ali prvenstveno razlog zbog kojeg sam te zvao... A koliko ćemo da još da pričamo? Boli me ruka, treba da kuvam ručak. Tek smo počeli. A, dobro. Prvenstveno razlog... Češ dete da mi ostane gladno. Prvenstveni razlog zbog kojeg sam te zvao jeste zato što nekako sad u posljednje vreme se dešava svašta nešto ono u Beogradu, ne, nažalost ne dobro. Na što mislim? Pa, ne, deša, pa recimo ugašen je Biggs, mislim ugašen, svi smo znali da će to se desi, ali eto došao je taj konačan trenutak sa Biggsom i to će mi biti posebna tema, ali nekako ti džepovi kulture gradski i u zemlji uopšte nestaju. Znaš, nekako nestaju. Ostaju neki mali autohtoni. Evo sad ti matrijaši izgorela. Da, izgorela matrijaša. Dobro, to se sada nekako... To je stvarno, to je onaj u džepu, pa znaš, da, onaj mali džep u džepu. E, to ti je to, to matrijaši. Da, to je to. Znaš, i sad tu ostale ta kvaka 22, čije je ono sudbina isto neizvesna i tako sad neki ti džepovi kulture postoje i oni su svi uvek naravno ugroženi, ali to su sad ovi baš mali. Ali govorimo, to su autohtone nekako grupe koje su negde ipak niša, znaš. Biggs je, s druge strane, ipak bio jedan stožer nezavisne umetničke scene ovde. I sad ti džepovi kulture, ta fizička mesta su prosto važna. Ona su oduvek bila važna i ljudi su se uvek okupljali. Nekakva saborna mesta nekakvih ljudi je uvek moralo da postoji koje je generisalo nekakvu kreativnu energiju. Da, to je bilo nekad, ajmo, ispred SKC. Tako je, SKC, KST, Akademija, Dom omladine su uvek bili negde, sad govorimo o Beogradu, da, naravno, svaki grad ima svoje mesto, svaka zemlja ima nekakve svoje ono sile osovina, nekakve stožere kulture. I mi sad, im stičem utisak da posebno, eto, izgubio se... Beograd je malo izgubio taj efekat Velegrada, ono kao dođeš u Beograd pa kao wow, evo me u Beogradu. To je praktično prestalo da postoji. Dobro, evo da ti sad dođe neki drugar sa kojim se znaš samo preko, na primjer, maila ili telefonom. Lupam, nek dođe odakle god iz Budimpešte. Naprimjer. Nije bitno. Gde bi ga vodio? To je problem. Pod pretpostavkom da možeš u ovom trenutku negde. Pod pretpostavkom da mogu i da ne govorimo ono komercijalnim mestima da idemo na pivo, nego kao ono, znači ne govorimo o izlasku, nego govorimo idemo sad da obilazimo nešto. Osim istorijskih znamenitosti, ti u suštini... Kojih? Pa ne znam, ono naš na Kalemegdan. Znaš, Kalemegdan je de facto lep i okej je mesto, znaš, za neko ako nikad nije bio u Beogradu. Znaš, i, da, i ono Avala i tako dalje, ne znam. Znaš, sve, šalim, jeste, jeste. Muzej Jugoslavije i što ti ja znam, sve je to okej, ali ne, ali to su ipak ono muzeji. Ima na Ušću, ovo je sad raskrčeno, ima terena za razne sportove. Ali kulturnih centara nema. Nema više mesta na koje odeš da kažeš ovo ti je sada kreativna nova energija, ono, ovo ti je sada ono avangardno stvaralaštvo s ovih prostora. Kao, ovo ti je sada nova generacija koja dolazi, koja nosi sa sobom neki identitet, koja nosi nešto što će sutra postati nekakav nosilac društva. Mi sad to trenutno nemamo. Nažalost, ti ne znam koliko možeš, koliko je razlika između tebe i mene, ali sećaš se Reksa. Da, da, da. Koji je zapravo generisao mnogo toga i strip scenu, da, muzičku, pozorište, šta god. Da, da. Mislim, kakve sam ja underground, sve gledao u Reksu, ono, to da, je... Da, da. Pa si imao Bitev, pa da, si čak imao i neka ta... Dobro, Bitev se drži i dalje, znaš, ono, nije, ne mogu da grešim dušu. Neka mesta koja i ne znam koliko se ljudi seća. Sećaš se u Rigi od Fere, tu smo blizu Zavod za kulturne... A, ne, to je... Ne, radionica, kako se to zvalo? To je u Cara Uroša. Ne, baš u Rigi od Fere je bilo. A jeste, jeste, ima ovaj zavod, tako je, da, unutra, ispod pumpe vamo dole niže, da, da, da. Tu se isto skupljala neka zanimljiva... Ali ja tu nikad nisam bio, to je već možda van moje generacije. Ali to nije nikad bilo
toliko, da, da, ne znam, ono, ni poznato kao Rex. Pa ima, dobro, imaš Centar za kulturnu dekontaminaciju, koja je opet bila neka ozbiljnija varijanta, ali oni su se sveli u ideološkom smislu vrlo značajno. Da, da, ona je, ali ona je ono negde politički i ideološki profilisana u tom kontekstu i svela se uglavnom na tribinski program. Tako, znaš. Mada bilo je tamo izložbe, ja se sećam da su ovi... Bilo je, bio sam ja tamo i na projekcijama dokumentarnog filma i svega i svačega. I stripova je bilo, ovaj, i to nekadašnja ta underground scena, ovaj, koja sad nastavlja da živi, ja čini mi se, kroz Matrijaršiju najviše. Da. Ako ja to pravilno čitam. Ovaj, ja zapravo sad možda remont, kad biti, ali znaš, ti u remontu, mislim, skupljaju se ljudi, ti znaš za to, ovaj, vrlo često neki koje ja znam, bez obzira na postavku koja je aktuelna, ovaj, odlaze u remont. Mada i to sam nešto načuo da i oni imaju problema, pošto se čitava ta ulica Maršala Birjuzova polako etablira kao neka turistička zona, ali turistička zona u smislu ono skupljih, upeglanih mesta gde praktično za remont kao jednu galeriju i likovni centar koji malo off, nisam siguran da više ima mesta, jer prosto te prostorije sada cena im ide gore. Da. Što će neko da napravi, otku znam, neki... Gentrifikacija će nam pa, svima doći glave. Pa tako je, neki fancy kafić ili neke sladolede ili pancake neki koji nikad u životu sada, niko nije jeo. Sad ti džepovi kulture, jedna od stvari koje predstavlja džepove kulture, koja je takođe u ogromnoj krizi, su knjižare. Ovaj, jer knjižare su, barem što se mene tiče, i sigurno velik kog broja ljudi koje znam i čiji rad cenim i poštujem, koje možda ne znam lično, ali ono, čiji rad, knjižare su... Čim pomenemo knjižare, da. Mi se ovu stao suši. Su bile veoma važna mesta za kreiranje ono, i mog lika i identiteta i za saznavanje novih stvari, upoznavanje mnogih ljudi. Čekaj, ti to meni sad neku krivicu nabijaš? Ne. Sad treba se osjećam krivim sad. Ne možeš, čovek s tobom osmijem da razgovara, pa znači 178 puta sam pokušao i ne vredi. Evo, bit ću dobro. I nekako, znaš, tehnološki napredak je ubio prodavnice ploča, muzike, znaš, više ne postoji onaj moment, ustanem, obučem se, obujem se, izađem iz kuće i onda obilazim radnje i ono puštaš ploče na onim playerima, tamo, na onim gramofonima, pa sa jednom slušalicom, pa preslušaš šta će kupiš ili ćeš da gledaš kasete po tezgama i šta ti ja znam. Toga više nema, sad je sve to online. Ali knjižare su nekako bile kao poslednji bastioni toga i mesta gde smo se okupili, gde si pronalazio i underground literaturu i strip i ovo i ono i gde smo se skupili, popijemo kafu i popijemo pivce ispred i zablejimo i podružimo se i saznaš svašta nešto novo i upoznaš ljude. Ali i ta kultura čitanja je po ono, u drastičnom opadanju. S druge strane, knjižare su se pretvorile u gift shopove, u ono, znaš, i sad imaš ta paperback ono izdanja čuvena koja su... De, znaš, komercijalno tržište, ali ti veliki lanci su pojeli sve ovo malo i nezavisno i onda postoji sad tu i drugi ono problemi sukoba interesa i kako se izda i kako, šta se izda i na koji način se ono prevodi i šta se radi se tu. I da li je sad starije kokoška ili jaje, ne znam, ali ovaj, jedno od poslednjih mesta, ako ne i poslednje ono pravo mesto, ovaj, ako mene pitaš, je tvoja knjižara Beopolis. Znači sad ti koji god grad na planeti zemlji da odeš, da je ono grad prema svim parametrima grada, ima svoju kultnu knjižaru, ima svoje kultno mesto za okupljenje, ima svoja kultna mesta koja žive i koja predstavljaju duh tog mesta. Znaš, i nekako meni je Beopolis od uvek bio u Beogradu to. Znaš, i vi ste imali svoje krize i probleme. Ja sam svoje prve knjige kupio u Beopolisu. Znaš, ja sam došao kod tebe, mi smo se ne znam, kad smo se tačno ti ja baš upoznali, ali eto, ono, ja u Beopolis... I kako 20, sada? To, 20 godina dolazim tamo, čovječe, ja sam bio tinejdžer kad sam počeo dolazim u Beopolis. Da, ti si ušvari sa mama Danom. Prvo. Tako je. Ona mi je prodala... Šta ovaj? Ona mi je prodala prvu knjigu i sad pokušavam da vidim gde mi je ta knjiga, tu mi je negde.
Ovaj, naći ću je, pogledom je, tražim dok razgovaram, pa ću je zapjevati. Da, i tada sam dolazio, tada ste bili u Domu omladine, ona strana iz Makedonske, pa su vas posle izbacili iz Doma omladine, pa ste godinama bili u onom užasnom Eurocentru, pa ste se opet vratili u Domu omladine, ali... Hoćeš kratak ili od Kulina Bana ili... Sve može, sve može. Nego sad prvo me zanima, ajde počnemo od onoga što, čemu svi spekulišu, ali eto ti možda imaš najbolje informacije. Koliko ljudi danas čitaju? Pa, znaš šta, ja ne mislim da malo ljudi čita. Sad... Naš problem je šta do njih dolazi. Ja nekako i dalje mislim da postoji ta, aj kažem, ono, narodnim jezikom nasušna potreba da ljudi nešto pročitaju. Kapiram da kao što ni ti ni ja više nemamo vremena u izobilju kako smo imali nekad, pretpostavljam da neki drugi ljudi imaju još manje vremena. Mi ipak, ajde, koliko toliko možemo neki luft sebi da priuštimo. Ja mislim da se neke knjige čitaju, na primjer, to pred spavanje. Čitaš poglavlje, lakše ti je da zaspiš i to je to. Sad, zaista ne mogu da ti kažem, ovo je čista spekulacija, nemam niti jedan dokaz, niti, mislim, je to... Istina što ja kažem, ja samo zamišljam da jeste tako i nadam se da jeste tako. Koje su to knjige u pitanju, meni nije baš najjasnije. Juče kad smo pričali, ja sam izvukao 2010. neke liste prodavanosti na godišnjem nivou do ove godine. I sad, mislim, možemo i da smaramo ljude onako naslovima i ne moramo. Mislim, otprilike po ovim listama, ako te bude zanimalo, možemo da pretrčimo u par minuta samo. To nisu knjige za ono čitanje pred spavanje. Da. Ali očito postojanje komercijalnih izdavača i tih lanaca ukazuje da te knjige kod nekih ljudi završavaju. Sad, na koji način, kako, da li zaista kod građana pojedinaca koji su poslednji konzumenti ili sve te knjige idu po nekim bibliotekama ili ja sam čitao neke izveštaje svojevremeno borbe Agencije za borbu protiv korupcije gde je jedan veliki izdavač bio naveden, prodavali su, ne znam, bez tendera za neke velike novce rudarskom kombinatu Kolubara knjige, što je pohvalno od menadžmenta Kolubare, ukoliko ima biblioteku koja je na raspolaganju ljudima koji rade u Kolubari, u šta sumnjam, nisam proveravao. Dakle, neka produkcija, neka proizvodnja knjiga de facto postoji. Ja se nadam da deo toga završava tamo gde bi trebalo da završi. Dakle, pa evo, ajde, neka bude i pred spavanje. Da. Mislim, malo sam ublažio svoje kulturno-rasističke stavove, ali ako me budeš jarco, a trudit ću se da se ne najarcam. Nećemo. S tim u vezi, dakle, ajde, ti znaš da se ja živo jedno godinu i nešto dana u Italiji, od toga godinu dana u Torinu, koji otprilike, ajde sad ako ga upoređujemo sa Beogradom, negde slične veličine, možda nešto malo manji. Dakle, u ulici u kojoj sam ja živeo, odnosno od jednog ugla do drugog je bilo tri knjižare. Malo dalje je bila Berlusconijeva izdavačka kuća, kažem ti da mi je stao, Mondadorijeva, velika knjižara koja podsjeća, ne znam, na Vulkane ili na IPS nekad. Dakle, ajde da skratim, u krugu od 500 metara si ti imao jedno 5-6 knjižara najmanje. Dakle, jedna je bila antikvarna, druga je bila za filozofiju i okultne nauke. Ezoterije i tako to.
treća je bila samo prevedena književnost sa, ne znam, engleskog, francuskog, na italijanski. U Mondadoriju je bilo sve i svega i svačega, uključujući igračke i to gift programa. I sad, ja sam razgovarao sa tim nekim komšijama, pošto i tad sam već bio u ovome čemu pričamo, zapravo ove knjižare su imale potporu grada. Znači, Komune di Torino je ustupao prostor za nekomercijalne knjižare. I sad, da ne ulazim u detalje, postoje način da se utvrdi šta je komercijalno, šta nije. I shodno tome, komercijalne nisu dobile nikakve subvencije niti pomoći. Dočim su one koje su tretirane kao komercijalne ili još više od onoga, od toga one koje su tretirane kao značajne za kulturu grada, su imale razno razne vrste pomoći. Eto, to je otprilike u najkraćem mogućem isti slučaj je, ja mislim, i sa Nemačkom, gde je napravljena kategorizacija to komercijalne, polukomercijalne, nekomercijalne i kao značajne za istoriju, kulturu, etc. I shodno tome postoji neka pomoć, da prosto one koje su značajne prežive i ostanu da postoje. Kakva situacija sa, kod nas kada su te stvari u pitanju? Pa dobro, mislim... Da. Ja ne znam, nisam upućen. Ono. Sad, misliš što se tiče zakona, što se tiče... Što se tiče, recimo, subvencija, što se tiče održavanja, prepoznavanja dela, ono, ne znam, pa, mislim da nacionalnog to, značaja. Od... Da to ne postoji. Da. Ja znam da je grad davao neke pomoć, na primer... Ako ti se knjižara zove po nekom značajnom srpskom autoru, pa tako imaš, ne znam, Miloša Crnjanskog, ne znam koja je još knjižara, i na konto toga si dobio neke novce od grada, što je budalasto. Da. Kao da su knjižare bitne samo zbog pisaca sa ovog područja. Ja sam mislio da konkurišem sa imenom autora Dejana Ilića, budući da on ima koliko naslova već, tako da nije... Da, Dejan Ilić inače bio ovde u podcastu, govorili smo o reformi obrazovanja, ostavit ću link u opisu ovog, ukoliko ste zainteresovani da poslušate, mislim, veoma inspirativan i razgovor, i Dejan je veoma draga i važna osoba, ja mislim, za ovo društvo. E, tako da sam ja mislio... Dejanova fabrika knjiga, mislim da oni ekskluzivno prodaju samo kod tebe u knjižari. Mislim da imaju u Cepteru. U Cepteru, da. Mislim, moram biti kolegijalan. Da. Dakle, mislim da dalje od toga ne. Ja sam video, recimo, da Delfi... dobijaju neku pomoć od sekretarijata gradskog za kulturu za organizovanje, recimo, noć knjige. Hvala vam. Premda moram da priznam da mi nije najjasnije, ok, tu sad medijsko sponzorstvo koje neko može da pruži, međutim, ne znam svrhu pomoći komercijalnoj akciji, kao što je Noć knjige, komercijalnom izdavaču od strane Gradskog sekretarijata za kulturu. Mislim da to prosto, taj novac maši metu. Da. Pretpostavljam da bi u jako kratkom roku mogao da se setim barem pet izdavača malih koji muku muče, koji su vrlo kvalitetni u smislu svojih izdanja, svojih prevoda, likovne i grafičke obrade svog proizvoda, kojima bi, recimo, taj novac bio i tekako značajan. Da. E sada kad govorimo da malo damo neke korisne informacije ljudima. I samo još ovo... pukle su mi na oči. Polako, polako. Dakle, kad pričaš o tom ritualu odlaska u knjižare, ja
ti se toga ne sećaš. Ja sam, dakle, još kao osnovnoškolac stariji, pa kasnije i srednjoškolac, budući da sam živeo u blokovima, koristio svaki vikend, tačnije subota, to je, mi je bio onako dan, kad dođem u grad, odem do Bigzove knjižare u Srpskih vladara, tad je bilo Maršala Tita, preko puta bioskopa Zvezde. Tu je, dakle, dole je, to je bilo na dva nivoa, mislim da je sad neka banka tu. Dole si imao knjige, ne, gore si imao ploče. Znači, pogledaš knjige, pogledaš ploče. Pređeš ulicu, bila je tu Veselin Masleša, znači, pogledaš malo šta je u BiH. Da. Odrađeno, onda odeš do Rada na Terazijama, Papirus, ne znam kako, da li si tada dao Papirus. Oni su takođe dole u podrumu imali ploče. Sjeća se da sam tu kupovao neki Pink Floyd, prvi album Blondi, na primer. Imali su bolje ploče nego ovi tamo u Bigzu. I onda nastaviš Knez Mihajlova, tu je sad bio IPS, pa Evro Džunti, sad je valjda samo Džunti, ako se ne varam. Tu je bila Prosveta i oni su krenuli sa tim da stavljaju knjige po prostoru, dakle da nisu iza pulta po policama samo, nego da su naslagane, da može to da se dole si ima u podrumu antikvarne i tako dalje. I tu ti je bio Nolit, naravno kasnije i Bata, ne znam, Cetinska, onaj Bigs u Kosovskoj i tako dalje. Znači imao si prosto mapu neku knjižara gde koje si obilazio, što zbog ploča, što zbog knjiga. Da. I obično ne ideš uvek sam, mislim, nekad ideš sam pa se nađeš s nekim ili kreneš sa nekim drugarom, drugaricom, devojkom, ne, šta god, mislim. Da. Znaš. I to je bio neki ritual koji se poštovao. Da. To je, meni je to mnogo, znači ja sam tako odem, pa onda sretneš ljude, pa sad pa malo popričaš, pa odeš na kafu. Pa odemo na drugo mesto, pa na treće, pa na peto, pa se to sve kombinovalo s svim i svačime. Vidiš, ovo ću iskoristiti, ovaj tvoj podcast kao ekstremno gledan, to je istina je, koliko sam čuo. Dakle, negde pred Novu godinu, ili je to bilo tamo oko sajma knjiga prošle godine, smo mi to kao radili kao i svake godine, taj kao sajam knjigu u Beopolisu, dobro, nema veze. I tu mi se čini da su se upoznali jedan momak i devojka. Ja sam to gledao iz jednog ugla, a Željka je gledala iz drugog ugla. I onda sam se ja zapitao da li su oni bili zajedno, pošto mi se u jednom trenutku učinilo da jesu, međutim ispostavilo se da nisu. Aha. Ona je imala neposredni uvid u to kako je krenula komunikacija, druženje, kupovina. Ja samo znam da je ta devojka prva platila, izašla i krenula levo ka Nušićevoj, i da je momak onda platio za njom i krenuo trčeći, ne bi li je stigao. Te me to ponukalo i mislili smo na Facebooku da objavimo, da vidimo, možda bi se prepoznao, da vidimo prosto šta je bilo. Da, zanimate je epilog, da ne bude tako nedovršeno. Tako da, je, da, tako je. Da. Ja sam duše imao neki, pazi ono, svako je došao da bira neke knjige, onda su oni tu razmenjivali razne informacije o raznim knjigama koje su čitali, jedno drugo preporučivali, i onda je ona, ne znam, ne mogu se setiti šta je odabrala, ali je za jednu knjigu nije imala dovoljno novca. Pa sam ja prokomentarisao, on je čekao u redu iza nje, da sam ja na njegovom mestu, ja bi joj kupio tu knjigu, pa bi je opet stigao i poklonio, ali dobro, možda se dečko zbunio, pa je onda on ne znam šta je kupio. Uglavnom, on je kupio sigurno jednu i ona je kupila sigurno jednu od onih koje su jednu drugom preporučili. Aha, aha. I sad, ako se neko prepozna, a gleda ovo, ja bi jako voleo da posjetite knjižaru, da konačno, ili
zajedno ili bilo ko od vas, da mi vidimo o čemu se tu dalje radi. Sad kad govorimo o cenama knjiga, to je sad jedna vrlo zanimljiva stavka. Knjige su ovde ubedljivo najjeftinije. Dakle, cena knjiga u Srbiji je banalna u odnosu na, recimo, cene knjiga u Hrvatskoj. Dakle, isti roman, na primjer, ok, Jonathan Franzen je možda malo izuzetak zato što Dereta je to radila baš dobro, ali isti roman, hrvatsko izdanje i srpsko izdanje, ono, 10 puta je hrvatsko izdanje skuplje. E sada, ja inače sam ubeđen u to da knjige ne treba da budu jeftine, iz milion jednog razloga, ali da li bi ono pojasnio o čemu se tu radi? Znači, jezik mi se izlizao od te priče. Da. Ali ajde, ponovit ćemo još jednom. Za sve one koji se vode ekonomskim razlozima. Znači, jedan proizvod košta onoliko koliko je rada i sredstava uloženo u njega, ali samim tim i kvalitet je upravo onoliki koliko je sredstava uloženo u njega. Dakle, ja zaista mislim da cene knjige kod nas su mizerne, ali tačno odražavaju kvalitet onoga što ti dobiješ kao proizvod. Znači, nažalost, jako često su prevodi katastrofalni. Ja takođe nemam dokaza, znam prosto za priče da su neki od izdavača ono delili tekst na neka poglavlja, davali ljudima koji žele da uđu u posao kao prevodioci, davali ta poglavlja da oni to prevedu, pa su onda taj tekst naknadno sklapali od tako 10 raznih ljudi koje je prevodilo, e ne bili uštedili neki dinar. Dakle, platiti... Ja sam čuo za Google Translate priče. Ja sam držao takvu knjigu u rukama. To je, evo, sad ću reći, ajde, nije ni bitno, to radi se o narodnoj knjizi. Dakle, čitao sam neki serijal nekog inspektora iz Švedske i ispostavilo se da i narodna knjiga svoje vremeno objavljivala neke epizode, te sam ja to ponosio sa sobom na more da ono, kompletiram. Tu je ostajalo u prelomu knjige na strani, znaš, one zagrade. Aha, ja, iz Googla. Tako je. Eto, mislim da je to dovoljno, ono, da ti kažem na šta liči taj prevod. Ja ne kažem da je to nemoguće uraditi. Ne. Ali je to suštinski veći posao, ako ćeš tako, a da ispadne normalno, nego da platiš normalno nekog čoveka koji zna da prevodi i da ti prevede to. Da, nego da ti posle jedan tekst gde padeži ne postoje, rodovi, vreme, sve je pomešano, da ti uzmeš i da sređuješ nešto tako, to je sumanuto. Da. A očito da neki nisu ni sređivali. Tako da. I onda... Također sam primetio, nego sam čuo, da su takođe pojedini izdavači uzimali hrvatske prevode, samo ih adaptirali na srpski jezik i izmišljali imena prevodioca. Dobro, to se sećaš, to je, ja mislim, Bazdulj je i pomenuo ko je izdavač čak. Da. Radi se o Kontrastu, to je bilo u Politici ili nekim novinama. Znam da je bio skandal. Pa ne znam šta bi ti rekao. Mislim, govorimo o cenama knjiga. Nemam prosto komentar. Izvini. Ali prosto ti vidiš da određeni izdavači ne rade svoj posao onako kako bi trebalo. Dakle, da fali urednik koji zapravo treba taj ceo tekst da mu da konačni izgled. Fali lektor koji te rečenice povezuje i kontroliše, odnosno gleda da li je to jedna smisaona celina. Ja pretpostavljam da korekturu rade više manje i da
kroz korekturu se kao radi lektura. To je još jedan ono, hroničan problem koji nije samo u izdavaštvu problem. Problem je u novinarstvu, u svim medijima. Mislim, ne želim da grešim dušu, ali evo razmišljam, mislim da je u svim medijima, dakle, bez izuzetka, skoro, mislim da je bez izuzetka, dakle, nemaju od novinskih preko portala do televizijskih, nemaju lektore. Dakle, nema. Znači, to je, mislim, kada je bila ta formatizacija medija, koju često spominjem, po znacima navoda formatizacija, što nije ništa nego cost effective, samo sečenje, da su lektori bili prvi koji su potpušteni svuda. Ali znaš šta ti je posljedica toga zapravo? A kamoli u izdavaštvu, kada govorimo o književnosti? Negde, daleko sežno, je to da sečeš granu na kojoj sediš. Tako je. Mislim, izvini samo sekund da samo završim. Mislim, s druge strane, ono što ljudi ne razumeju, prevod je umetnost za sebe. Dakle, prevesti poeziju, na primjer, to je apsolutno znači, novo umetničko delo. Prevod je jedan rudarski posao. Za početak, da. Za početak, zaista. I ko misli da je to kao da zna jezik i da može tek tako da taj se grnovara, mislim. Dakle, treba da poznaješ i svoj i drugi da. Jezik sa koga prevodiš i treba prosto da imaš razumevanje teksta koji prevodiš, odnosno znanje o tekstu koji prevodiš. Da. I to je sad... I tekst i kontekst. Tako je. Da. I da imaš određen korpus sopstvenog znanja i da si pročitala jako puno i da, mislim, imaš praksi. Da si, mislim, to je... Imaš primjer, na primjer, ja sam pošto u posljednje vreme čitam krimiće najviše, stao mi je mozak, ali Italijan je u pitanju. Isto je serijal o nekom inspektoru u Veneciji. Nije bitno. Ja sam čitao jednog relativno skoro. Zove se, jer Giorgio Faletti? Nije. Znaš njega, on ima onu Ja ubijam. Ne, nisam. E, to nisam. To da. Nisam čitao. Če ti poklonim imam. Hoću. dakle, imao sam prilike da čitam dve epizode, ajde da ih tako nazovem, dva slučaja, to su dve odvojene knjige našeg izdavača i dve iz Hrvatske. E sad, pošto poznajem malo italijanski, dakle, prevod nije bio netačan, nije bilo materijalnih grešaka, ali recimo za razliku od hrvatskog, ne mogu tačno da se setim koja je italijanska fraza bila u pitanju, koja oni stalno koriste. Kod nas je prevedena doslovno kako zvuče, to su dve ili tri reči, te reči su bukvalno prevedene, što u nekom kontekstu srpskog jezika ništa ne znači. Da. U hrvatskom prevodu nisu bukvalne, nego je zapravo traženo poklapanje sa nekom frazom koja bi u hrvatskom neko prenešeno znanje tačno odražavala ono što u italijanskom to. I ti sad vidiš da je tu neko razmišljao na prvi pogled sitnica. Da. Znaš, ali ti dovoljno govori o pristupu u tekstu. Da, da. Eto, na primer to. A otišla mi je misao, nešto sam još, zapravo, zašto sečeš granu na kojoj sediš? Dolaze čitaoci, sad, obnavljaju se neka klasična dela, i naučne fantastike, i književnosti svetske, i tako dalje. Dolaze novi čitaoci. Ti prosto, i to neka dela koja glase za vrlo bitna u svom žanru ili generalno za kulturu. I ti nudiš ljudima jedan nakaradan prevod. Dakle, ja kao čitaoc koji nema iskustva, a koji želim da čitam, se zapitati zašto je ovo značajno. Da, u čemu je pota ovog dela. I naiđem na jednu, dve, tri, pet knjiga i kažem, znaš, ovo je bez veze. I dignem ruke u nekom trenutku ili proredim čitanje drastično. Da, da.
Evo, iz vlastite kuće imam primjer. Ono, moja žena je nešto opet sad krenula iznova Dickensa sve da čita. Mm-hmm. I sad, ne znam šta sam je ja odneo, to je relativno novo izdanje ponovljeno. Velika očekivanja Davida Copperfielda. Ne mogu se sjetiti. Odneo sam je da pročita, ona je to pročitala 10 strana i kao, ne mogu ovo da čitam. Ovo nije Dickens. Da. Znaš, prosto, ovi svi prevodi su tamo 50-te, 60-te i tako dalje. I to kao, njoj je bilo super. Kaže, ovo nema veze s Dickensom. I prosto kao, nemoj više ovo da mi donosiš. Znaš. Mm. Ista priča je bila, ovo, ja sam za vreme one, karantene uzeo pa sam čitao Anu Karenjinu, na mm-hmm. primjer. Da, ja sve to imam ona predratna i poslaratna izdanja, tako da nemam predstavu. I bilo mi super. Aha. I sad pročitala i ona Anu Karenjinu, ja kao, ajde opet, Tolstoj. I ne znam šta sam je odno, isto potpuno novo izdanje. Ne znam ni ko je prevodio. Kao, šta, Tolstoj, ne, bljak, neću čitam to prosto. Mm. E, to ti je to. Zapravo, dakle, izdavač koji to uradi, zapravo je odbio, eto, jednog čitaoca ili kupca, kako god. Da. A verovatno ima takvih primera koliko hoćeš. Mm. I ti džabati što si izu 100 knjiga, 100 naslova, po ne znam koliko, ako zapravo ti sistematski odbijaš ljude da tvoje knjige kupuju i čitaju. Ja neću zaboraviti, mislim, sad ovo je ekstreman primer, neću da kažem da je to sada neka ono, uobičana praksa, ali sam bio u Čika Ljubinoj u nekom kafiću, tu na Trgu Republike, pre nekoliko godina, i ulazim i kao vidim ono, kafić i savi u policama sa knjigama. I vidio sam neka baš retka izdanja, koja sam i sam dugo tražio da kupim. Ovaj, i ja da uzmem knjigu sa police i tamo sam teo zamolio nekog knjižara. Frc nema ništa. Ne, nego ja da uzmem knjigu s police kad ono, sve knjige su ovako isečene na pola da bi stale na policu. Znači, neko je uzeo, razumijem, ali sve knjige ovako su uzete i ovako su po sredini ovako isečene zato što su bile suviše dugačke. Pa dobro, ako očekuješ da ovo komentariš, ne, stvarno. Znaš, je bilo, i sad ja gledam, tu su bili retki. To je neko otišao na pijacu ili ne znam, nešto antikvarno i kupio je na metar, bukvalno na metar. Je kupio knjige da mu fituje da za police na kafiću i sve je bilo isečeno. Sad sam zaboravio kako se zvao taj kafić. Da li bio Time Out ili tako nešto, ne mogu da se setim. To je meni bilo... Nisam mogao da verujem. To mi je... Evo ja, da, mislim... Ovaj, ali s druge strane, kad govorim o tim starim prevodima... Ali da ti kažem za kafić. Znaš kafe 16 u Cetinsku? Da, kako ne, da. Znaš da oni imaju unutra neke police sa knjigama... Da, pozdravljam kafe 16. I ja, da, i jedva da. Čekam da, ono, da idem da pijem kafu. Da. Tamo su, samo da pomenemo ljudima, rade deca bez roditeljskog staranja, ali tako? Tako je. Koje su starije od 16 godina. Tako, deca bez roditeljskog staranja koja su starije od 16 godina rade u kafiću broj 16, zato se tako i zove, u Cetinskoj ulici i ovaj, ukoliko ste u gradu i pije vam se kafa, preporučujem djeti tamo. I super je. Možete i pikado da igrate. Da, e. I? I sad, ja sam imao pereka, aj, aha. Samo malo. Šta si bre radio s ramenom, čoveče? Ne znam. Uništilo me dete. Koja kamera? Hvata. Ona. Ovo je tvoja, da. E, ali ne ovo izdanje. Ovo je ono zeleno. Sećaš se prvog izdanja. Sećaš se malo sutra. Ne. Ovo sam uzao skoro. E. I sad ja sam imao ovaj, to prvo izdanje. Mm-hmm. Isto je Plato radio. Mm-hmm. Ovaj, nekom sam dao i kao, prosto nema. I užasno sam bio tužan, pošto ja tu knjigu stvarno obožavam. Dočim jednom u 16, onako ja blejim po onim policama i vidim pereka, zelena korica, prvo izdanje. I ja odem kod menadžera ili kako god i kaže me, znaš šta, molim te, ko Boga. Evo, ti znaš da se ja nekad bavio izdavaštvo. Evo, doneću ti sve od...
ovoga što je Beopolis izdao, ne znam koliko može da se skupi ovih raspoloživih, poklonit ću vam ako hoćete i po dva primjera, šta god. Ajde da se menjamo jednog pereka tog za ove. Kažu, okej. I tako sam ja došao u posjed svog pereka zelenog ponovo. Eto, samo sam to htio da ispričam. Znači ima, da, i pozitivnih, ima i pozitivnih primjera. Da, ima i pozitivnih primjera. Tako da ako vidiš Beopolis ove knjige u 16, kad se bude otvorilo, to znaj da je od, ovaj, od pereka. Da, i s druge strane, problem tih prevoda, recimo, ja imam problem sa tim starim izdanjima koje nemoju da se uzmu nova. Evo, recimo, ovo, evo tu Norman Mailer, Goli i mrtvi, ono, vrhunski roman, pozdrav za Nikšu koja mi ga je preporučila. Dakle, vrhunski roman, ali nema da se, to samo ima ovo antikvarno izdanje da se nađe. A ovo je onaj posleratni hrvatski prevod, znači, to je, ko je to, ono, 50-a recimo, i kao to je toliko teško meni za čitanje, ne mogu da se probijem, pritom je onaj sitan print i ono mučanje živo, šta bih dao da postoji na osavremenom, osavremenjenom jeziku, osavremenjenom, kako je to reče, može se kaže tako? Ne može. Savremenom jeziku prevedom. Ovaj, pa vas su učili, zato što ste na fakultetu prosto se time bavili, nas su učili, ja sam filozofiju studirao. Ono što nam prije, a je li čistu? Ovaj, i znam da, recimo, pošto nije, mislim, nije bilo nikakvih udžbenika, nema udžbenika iz kojih se uči, nego čitaš dela ili komentare na ta dela, druge knjige. Ovaj, znam da je prva i druga godina bila iznimna presija, da se zapravo u literaturi koju koristite čitaju dela čiji su prevodi dobri. Tako je. I to je nekako ostalo kao ono zared mantra, znaš. Ne znam, nas prva godina, na primjer, ako je to bila antička filozofija ili uvod u filozofiju, ne mogu da se setim šta je bilo. Da. Dakle, nisi mogao da izađeš na ispit ukoliko nisi čitao metafiziku Aristotelovu u izdanju sveučilišne naklade Liber. Da. Bila je i prevod Miše Đurića, to je Bigzovo izdanje, da, njihova filozofska biblioteka, ali je to prosto ocenjeno kao nekorektan, netačan prevod. Znaš, neupotrebljiv za neko ko se sprema da se kao bavi filozofijom. Da. To. Prosto to si morao. Tako smo i mi imali isto. Znači, ukoliko nije Aristotel ono u prevodu, ne znam, i kao uređeno, ako nije Zdeslava Dukata, ne može. Ne može. To je jedini koji može, zato što ukoliko nije taj, sve ostalo strahovito mnogo gubi u značenju, u vrednosti, ono, znači ti gubiš ceo jedan spektar konteksta bez kojeg ne možeš zapravo ni da razumeš osnovno delo. Gubi se, osnovno delo prestaje da postoji. I to je ono što je meni, to nam je naravno ostalo, ti sad kad pogledaš savremene prevode, savremene, sad ne znam šta ima savremeno, ceo okupna dela Dostojevskog, ti imaš ono Babovićev prevod i ovog još jednog, kako zaboravio sam kako se preziva, i to su sve ono predratni i posleratni, kad kažem, mislim, na Drugi svjetski rat. A elem, eto, a kad smo već kod prevoda, da poentiramo. A tu želimo da pohvalimo Flavija. Flavio radi reizdanja ta... Fabriku knjiga, takođe. Fabriku knjiga, da. Ovaj, ba, ima još izdavača koji rade dobro, ali, nažalost, da, bojim se da ima oni koji ošljare, ali, dakle, ako se pitate zašto je neka knjiga skuplja, pa znate šta, dobog, ne možete 2 evra po strani da platite čoveka koji profesionalno i vrlo kvalitetno radi svoj posao, a to je prevođenje. Da. Dakle, to nekako, to znanje, to umeće mora da se plati. I to što je plaćeno njemu ulazi u cenu ovog proizvoda koji se zove knjiga. Tako je, tako je. Jer s druge strane, na primjer, ajde sad da pomenemo da ljudima dao malo nekih korisnih informacija. Mislim, ima tu, izvini, ima tu još elemenata, te autorska prava koje se
plaćaju. Ja, onda vrsta papira na kojem se štampa, pa koričenje. Onda da li ćete da vam korice izgledaju ok, normalno, pa angažujete ljude koji se bave time, koji znaju taj posao, pa onda kakav će vam prelom unutra biti i opet angažujete ljude koji se bave profesionalno time i svaka od tih stavki zapravo nosi određeni iznos koji je ugrađen u cenu te knjige. Na kraju, naravno, i neka štampa košta. Mislim. Da, da. I onda ukoliko vam knjiga košta 400 dinara, jasno vam je sa čime imate posla, dok s druge strane... A, ima dve varijante, dakle, ili je neka od ovih stavki preskočena, da, ili prosto tiraž na koji naiđete, koji mora da piše, je negde ovaj prekoračen. Da, da. Jer nije isto da li ćete ovu knjigu oštampati u 100 primeraka, 300 ili u 10.000. Mislim, prosto vam cena knjige na veći tiraž ovaj, se spušta. Ko prodaje 10.000 primeraka? Sada? Da. Pa verovatno ima. Mislim, ne znam, ono... Koji su najčešći tiraži? Moja genijalna prijateljica ili šta je od tih hitova sad? Sad, s druge strane, koji su, ajde ovako sada, nek malo korisnih informacija ljudima. Prvo da preporučimo ljudima koji su trenutno najbolji izdavači kuće u Srbiji. Ukoliko želite da kupite neke naslove, kupite naslove sledećih izdavača. Pa svakako Fabrike knjiga, mada sad tu vam je malo sužen izbor. Ovaj, nema baš puno ljubavnih romana kod Jana Ilića. Golubovi u travi je odličan roman. Lom, svakako. Da. Sad čekaj, kod Dejana Ilića, šta je Golubovi? I dali smo kod Dejana Ilića. Da, da, sad, Golubovi u travi je odličan roman. Je, koji sam još roman pročitao? Pa Trljak. Pa imaš ove koji su, nažalost, rasprodati. Jejic je mrtav, imaš, kako se zove, ovaj, džez muzičar, Bad News Sugar sa Mingusova. Ima, aha, Mingusova. Okay. Pa imate ovog Viktora Ivančića na kraju krajeva. Tako je, Viktora Ivančića, Feral, ekipa, imamo satira. Imamo ovaj... Dnevnici Roberta K. i to je, sve. Da, tako da. Je. E, a ovaj, dalje, Lom? Lom i po izboru, i po opremi, i po, ono, i po prevodu, prevodu, i po dizajnu. Mada ponekad. Gradac je po meni onako jedna kuća koja dugo postoji. Ajde sad da pokušamo da ja kad sam bio mali već je Gradac postojao. Znači dosta dugo i koji drži određeni zaista nivo i likovne, grafičke i sadržajno prevodilačke. 20. vek, ako je to nešto što vas zanima, antropologija, sociologija, politika, ajde, to je... Geopoetika. Geopoetika. Svakako geopoetika. Pa imamo Mediteran. To je opet ono, društvena teorija u najširem mogućem smislu. Nema romana, ali... Evo, na listi nam se našlo, na primjer, od Mediterana Otvorene vene Južne Amerike. Galeano, koji je pisao, ne znam, kolonijalnom položaju Južne Amerike u odnosu na svog velikog severnog suseda. Aj, to je u jednoj rečenici. Pa imamo onda Fedon, koji je užasno zanimljiva izdavačka kuća takođe. Primećuješ da zapravo uglavnom izdavačke kuće koje se bave društvenom teorijom da. Su kudikamo ono profesionalnije u nekom smislu od ovih drugih. Da. Ne znam, eto, samo se nameće. Imaš sad set ovih novih izdavačkih kuća, Arete recimo, da. Zanimljiv, da. Štrik koji se bavi Arete, samo da. ženskim autorima, autorkama. Ajde, podsjeti me, imaš i partizansku knjigu gde ima zanimljivih stvari, nekih novih autora. Sad ima i brojnih ovih tradicionalnih malo izdavača koji imaju
kad se potrude vrlo dobre naslove. Dereta je posle, čini mi se ovako sa strane, kad gledam jedne perioda stagnacije, zapravo se profiliso onako. Vrlo dobro, da, pa ja Jonathana Frenzena sam kupio samo Deretine izdanje, imam jedno hrvatsko. Onda, šta sam još imaš ovdje? Daj. Pa evo, gledam sad i ja. Ovi da se setimo, Rende ne radi već, da. Onako punom parom, već, pa imao unazad par godina. Agora, viš ovaj umeće ratovanja, francusko. Aha. To je taj zavet koji je izuzetno zanimljiva izdavačka kuća. Preporučujemo ovaj roman, je stvarno dobar, Alexis Jeannin. U pitanju je, dakle, jedan generacijski sukob sa francuskim kolonijalnim nasljeđem, dakle, zalivski ratovi. Ima tu još zanimljivih knjiga, a oni su nekako potpuno nevidljivi, da. Čini mi se. Ovo je Alexis Jeannin, francusko umeće ratovanja, odličan. Malo obimniji, zahtevan, ali je odličan. Imaš nekako, mi se čini u ekspanziji da je sada i čini se da će postati velika izdavačka kuća, ako već i nisu, to je akademska knjiga. Mm-hmm. Oni pak imaju više edicija, pa imaju i tu kao društvenu teoriju, da kažem, imaju i ekonomiju, imaju i beletristiku prevedenu, a i domaće nešto. Mm-hmm. Imaju eseistiku u najširem smislu reči, književnu kritiku takođe. I čini mi se da ispunjavaju sve te neke uslove. Sad, prosto ne možeš sve ni da ti prođe kroz ruke. Evo, podsjeti me ti, ako je tebi nešto, ako smo preskočili, ne. Ja sad, znaš, idem pa tako, sad ja, imam, ja idem da, onako po da, policama. Da, idem. Ja bi svakako... Clio ima sremen. Clio ima dobre izdanja. Ajde da kažemo, preskočili smo možda Komiko. Da. Koji se ja volim, bavi stripovima samo. Pazi, ja volim neka Medeničina. Da, no, on je vrlo specifičan i kao pojava i kao delo. Da. Recimo... Ali Rusi su njemu besprekorni. Neke od njegovih izdanja ulaze u red mojih vrlo, vrlo bitnih i dragih knjiga, recimo Aitmatov, tako je, da, Čingiz Aitmatov, Kasandrin Beleg. Gubilište. Tako je. On je radio Lovecrafta radio, slučaj Charlesa Dextera Warda i tako, da, on je. Radio on je radio, ovo, kako se Sorokina je on radio. Ima Platonova, Belog. Platonov, Beli, Andrij Beli, tako je. Da. Petrograd, Andrija Belog, odličan roman ukoliko volite Jamesa Joycea i Ulixa. On je radio, na primjer, tu, kako se zove, enciklopediju, sabrane u rusku priču novijeg doba, imao je ranije i sabranu rusku priču, 19. 20. vek. Na kraju krajeva uradio je Harmsa. Da, da. I sve Harmsove tekstove u dva velika toma. Znaš koja je isto ozbiljna književnica Zorana Stojanovića? Ja imam mali problem s njim, ali dobro. Ova izdanja koje ja imam su jako dobre. Klasici su jako dobre i teorija, dosta dobre teorije tu ima. Čekaj, šta još imamo tu? Ne znam, ja sad mi padaju na pamet to je neki stari SF-on od znaka Sagite i to sad to ništa ne postoji. Ne znam, postoji znak Sagite? Ne. On zapravo možda Boban Knežević nešto radi, ali on se nekako u ilegalu povukao. Dakle, ima tu? Da, ima. Vidiš, kad ovako počneš da nabrajaš, nije da nema. Ima 10-15 izdavača koji rade okej, zaista. I dobro, imamo ove komercijalne izdavače, znamo i koji su, da. Od kojih mi recimo sa jednim ne radimo u Vulkanu, nemamo njihova izdanja, a ove ostale imamo. Buku, Kontrast, Lagunu. Da. I eto, to je negde taj presek, znaš. Da. I to oko njih ti je ono, kako ti zapadne, moraš da povedeš računa. Otvori, prelistaj, pa ćeš da vidiš da li valja ili ne.
Pa dobro, mislim da je buka malo, ovaj, izna, mada Laguna dosta starih prevoda, za one ponovljene izdanja oni preuzimaju prevode, da. I to je mislim pozitivno ukoliko je taj prevod koji je već urađen zaista dobar, mislim da nema potrebe da... Hajde sada da preporučimo ljudima sa naših prostora, znači govorimo na prostoru bivše Jugoslavije, to se kod nas podrazumeva, ali se za možda mnogi ljudi koji slušaju ne podrazumeva, da je malo preporučimo domaćih autora, ovaj, savremenih autora i autorki koji zavređuju pažnju, s obzirom na to da mene ljudi baš često me pitaju, jao, preporuči nam neke knjige, daj nešto što ti je najdraže. A sada da se udaljimo malo tih klasika, da se udaljimo malo tih stranih izdanja, da se udaljimo malo tih uobičajenih naslova i da malo postavimo ljudima, kažemo, evo, na ovim prostorima ima i dalje dobrih pisaca koji stvaraju i stvaraju trenutno i tu su živi, znaš, da ne budemo ono... Ja, vidiš, vrlo je zanimljivo to sad što pričaš. Da, slušam. ovo što si me ganjao juče da ti izvlačim ove liste prodavanosti, aha, sad pazi, na ovoj prvoj strani, mislim, da li je 10. ili 18. mesto, ajde, nema veze, da čujemo. No, ono što se ponavlja iz godine u godinu, kažem, nije bitan raspored, je sigurno Srđan Voljarević. Dakle, čak ni ja nisam to kapirao dok nisam video da li je to Komo, da li je Dnevnik druge zime, da li je čak i Joe Frazier jedne godine. Zbirka s pesama, da. Zbirka pesama. Ali neki ili više njegovih naslova su svake godine U najprodavanije. Da li sad to ima veze sa kvalitetom Srđana Voljarevića? Ne, ili, nesumnjivo, nesumnjivo. Ili što smo mi dobri prijatelji. Svaki put kad odete u Beopolis, sretnete Srđana Voljarevića, Miljenka Jergovića, Dejana Ilića. Jergović i Galeba. U posljednje vreme ređe. Da, to je recimo vrlo zanimljivo. Kažem ti, to je i mene iznenadilo. Aj sad... Ako ćemo se držati ovoga, ima Jergovića, ne svake godine, ali ga ima. Ima, evo, na ovoj gomili već vidim, Seranovića, ima u više godina, dakle sa raznim knjigama, od nigdje, ni od kuda. To je ovaj, Bekim. Bekim jeste. Seranović, da. Huckleberry Finn... Onda imamo ovde Ante Tomića, Jergovića sam već pomenuo, dakle. I imamo ono osveženje za mene potpuno, Kristijana Novaka. Ti si razgovarao sa Kristijanom Novakom? Jesam, ja sam potpuno fasciniran tim čovekom. Samo sekund, pre nego što nastavimo Kristijanu Novaku, ti imaš i svoju emisiju koja se zove Beopolis na radio aparatu. Zapravo se zove Beopolis iz radio aparata, a na radio aparatu. Dakle, za sve one koji ne znaju, radio aparat je online radio koji možete slušati na njihovoj stranici radio aparat. Preporučujemo toplo ukoliko volite dobru muziku, volite dobar govorni program koji oni zapravo neguju, koji je maltene nestao sa svih drugih radija, tako da odakle god nas da slušate i gledate, toplo preporučujemo radio aparat. E, ali možete i u arhivi možete da nađete razgovor sa gospodinom preko puta. Koji ne preporučujemo, ali preporučujemo razgovor sa Kristijanom Novakom. Ti si s njima zapravo dva navrata, ja mislim. Ne, jednom, samo tad kad je bio u Beogradu i to, mislim, potpuno je čovjek fascinantan, ja... Sam uvek onako, imam zadršku kad upoznajem pisce, knjige koje mi se sviđaju. Dobro, Srđana znam još pre nego što je postao tako ono, slavan, jel? Kristijana sam čitao i prosto ne znam od ova dva romana koja su kod nas izdata, koji mi je bolji, koji mi se više... Ja ne znam da li on ima treći. Ima Mati Crna zemlja i Ciganin su mu drugi i treći. On ima jedan pre koji kod nas nije objavljen. Uvek se dvomim, teme su grozne u oba, ali Bože moj. Zapravo su Ciganin najljepši i Mati Crna zemlja. Zemlja, da, zato što se romani dešavaju u Međimurju, granici između Hrvatske i Slovenije i govori se taj Čakavski. Dakle, svi dijalozi su na Čakavskom, a
narativni deo, da. Piščev deo je na, na hrvatskom. Tako da. Ovaj, tako da, ja sam imao čakavski u, u osnovnoj školi, doduše ne sad puno, ali imali smo u okviru, ne znam, ono, dijalekti južnoslovenskih naroda i narodnosti, pa smo imali i čakavski. Mislim, ko se potrudi može to da da. Da. I meni, recimo, Novaka, to kad sam čitao, prosto mi je bilo ovaj, kao da ne čitam pisca sa, sa, sa područja Jugoslavije. Tako je. I svi, svi naši pisci, ne znam da li sad deliš taj moj, imaju nešto zajedničko, ne mogu tačno da definišem šta je to, ali prosto znaš da su odavde. Čak i ako se ranja dešava, ne znam, u Americi, ti znaš da su ti ljudi odavde. E, Kristijan mi je bio kao da čitam prevedenu neku prozu. Da, da. Ovaj, da, postoji nešto u duhu jezika i u, nije u strukturi, ali u likovima, u atmosferi, u nečemu, nešto postoji što prepoznaješ kao fundamentalno naše. Znači, nešto sa čime se automatski identifikuješ, nije ti novo, nego familijarno. Poznato ti je, da. Sa Novakom se dobija ta dimenzija snažnog, internacionalnog pisca. I neke objektivnosti. Da, da. Kao da si se pomerio... Zato što malo imate novinarski pristup svojim romanima s jedne strane. Pa da, ima malo to, te faktografije. Faktografski, koje... da, i onda ti daje kontekst i opisuje ti, ne postavlja ti pozicije kao date, nego, znaš, ono, uvodite u njih kao da ti nisi s ovih prostora. Ovaj, ja, pogotovo za Ciganina, da. Ti znaš da tu, to jest, oni koji su čitali znaju, oni koji nisu, ja bi im preporučio, ali ima dve paralelne priče koje se na kraju spajaju. Ovaj, dakle, jedna je o čoveku... Lokalna Međimurska. Da. Ok, to bi, aj sad ostaju sa strane, nego ova izbeglička. Aha. Dakle, čovek koji je iz Iraka... Iz Sirije? Ne, on je iz Iraka. Aha. On je iz Iraka, Kurd irački, koji je proteran dolaskom ISIS-a, dakle, na tu teritoriju. ISIS je zauzeo prosto... koje grad u pitanju. Ja sam mislio da iz Damaska, ali tako ne, nešto. Ne, ne, ne. On da. Je Kurd irački. Zaboravio sam ono, da. Kad je počela ta strana priča, pomislio, jao, znaš, nekako, znaš, mnogo to može da bude neozbiljno. A, da. A onda zapravo i posle u razgovoru, prvo kroz tekst, a posle u razgovoru sa, sa, ovaj, sa Kristijanom, prvo, on se bavio istraživanjem Tikrit. Aha. Iz Tikrita su. Iz Tikrita je on pobegao. Dakle, tim problemom izbjeglica konkretno iz Tikrita, konkretno kurdskog porekla, ovaj, vrlo detaljno, čak ja mislim da je razgovarao sa raznim reporterima koji su bili na tom području, koji su izveštavali uživo u realnom vremenu kad se dešavao taj pogrom. E sad, zašto je Kurd zanimljiv? Zato što zapravo Kurdi jesu muslimani, ali su negde vrlo liberalni po pitanju upražnjavanja verskih pravila. I oni su prosto na meti ISIS-a bez i da su pružali neki otpor kao nepodobni muslimani, kao maltene neverni. Da. I sad on prati njegov put od Tikrita do zapravo Hrvatske, Međimurija. I to vrlo argumentovano i vi u nekom trenutku vidite da to nisu ono par pročitanih novinskih tekstova, odgledana jedna reportaža, pa na osnovu toga iskonstruisan da. Na neka priča, nego zapravo puna nekih činjenica, zaista, da, da, koje su utkane u priču. Da, on zapravo prati njegovo putovanje iz dana u dan, iz grada u grad, iz zemlje u zemlju, sa likovima sa kojima se sreće, šta mu se dešava, sa mobilnim telefonom, sa ovime, sa onime, sa gubljenim love, sa kontaktom, sa ženom i decom kući, tako je, dakle, sa svime.
Ono, i onda sve vreme dobije feedback sa napredovanje Isisa u njegovom rodnom mestu, dok on ide i kroz Tursku, kroz ono, tako da, Grčku. Kroz... Tako da, a ovaj prvi, to jest drugi njegov po redu, prvi kod nas objavljen, Mati Crna zemlja. To je, dakle, zlostavljanju prosto dece u jednoj zatvorenoj sredini i onako, vrlo je teško za čitanje. Užasno vas drži. Da. Ja nisam mogao ono da prestanem da čitam, ali sam se ono nervirao. Već sam tad postao tata. Da. Što je dalo još dodatno ono, bedak na čitao. Ali... Nevjerovatno kako sad sa roditeljstvom menja percepcija tih stvari. Koliko, teško mi je nekad, ja ugasim, ono, gledam dokumentarac, ne znam, ono, Planet Earth, gledamo s životinje, ono, umire neko mladunče, ja ugasim, ne mogu gledam, brate, kamo li te čita? Pa, pazi ti, ja, sinoć nešto, ne znam šta je, šta smo vrtljali, prije nego što smo počeli nešto da gledamo, pa kao neki mafijaši, ne znam sad, i neki vozač nekog mafijaša, nije ni bitno, da. Te pokušao da siluje ćerku koju vozi u školu tog bosa ili šta je. I onda je ovaj uvatio i iz devetoga, ne znam, nekom palicom, uništio ga potpuno i još mu 5 metaka sasuo. Da. Kao, ja prvo pa da, što je maltretirao dete, a onda kao, čekaj, ipak. Da. Tako da menja se ta percepcijama, ali dobro. Čudne stvari se dešavaju, da. Tako da, eto, Kristija Novak. Eto, šta smo rekli, Bekim je isto, nažalost, otišao je prošle godine, ali je fenomenalan tip. Ja sam čak i njega imao prilike da ugostim, bile potpisivanje njegove knjige Nigdje nijotkuda, prvi put kad je došao u Beograd, upravo kod nas u knjižari, dok smo bili u onom Eurocentru, i tu smo se upoznali, posle smo otišli u Šikaricu i ne znam šta ti ja već znam, već znaš kako to ide. Sve znam, sve jasno je. Ali, dobar džir koji nažalost nestaje polako. Ali fenomenalan momak. Da. Nigdje nijotkuda, super. Zapravo na jedan vrlo duhovit način govori o vrlo potresnim stvarima, dakle to je period pre raspada i tako zemlje i onaj trenutak kad počinje Jugoslavija definitivno da, da liči na ono neki krug pakla Hieronimusa Boscha. Na, u kojem živimo i dan danas. Sad koji god izaberete, mislim. Ako hoćeš, možemo stvarno da bacimo pogled na brzinu ovde, hajde, da vidimo. Vrlo je zanimljivo da recimo 2 godine je Dubravka Stojanović sa Uljem na vodi. Čak je 2010. To je Peščanikovo izdanje. Tako je, i radi se o studiji o srpskoj politici od 90-ih pa na vamo. Čak je bila prva knjiga Na listi. I tad su se, vidiš, vrlo zanimljivo pojavila jedna samizdat izdanje Putevima i džadama Male Azije i Bliskog Istoka. To je pisao jedan bračni par koji je na motoru dakle išao putevima i džadama Male Azije i Bliskog Istoka. I to je skupljeno kao jedan putopisni dnevnik i to se tražilo i prodavalo neviđeno. Oni su, ja mislim, motorom išli. Potpuno sam i zaboravio na tu knjigu. I to je nekako ono bilo zanimljivo ljudima. Naravno, korone nije bilo. Da. Čekaj da vidim šta još ovde ima. Dobro, ima geopoetike. Evo ti ga otac. Slobodana Selenića. Ne, Jergovića. Jergovića. Teško. Viš, bila je još jedan... Ne, očevi i oci su Slobodana Selenića. Još jedan naslov Dubravke Stojanović, Kaldrma i asfalt. To je o modernizaciji Srbiji. Vrlo zanimljiva i duhovita knjiga. Može vam dosta toga otkriti o nama samima. Pa smo imali Čudu Poskokovoj dragi. To je Ante Tomić. Pa... verovatno nisi nikad ni čuo za ovu knjigu, zove se Začarani Velja, taj izdavač više ne postoje, artist, Mirjana Ognjanović je pisala, ona je posle imala 2 knjige u Buka izdala sa
Krunićem slikarom ove priče i sad je posljednja Krunić, Albahari i ona imaju zajedničku knjigu. Evo ti Dubravka Ugrešić, nju smo zaboravili. Split, to je ovaj, kako se zove, boks, što je pisao. Evo ti opet Srđan Valjarević, Srđan Valjarević, dve knjige imao i u 11. Da. Dakle, hoću da ti kažem da je prosto kod nas, pa možda 50-50, možda čak i 60-40 u odnos u korist domaćih pisaca. Da. Znaš, ajde meni, ja da navedem sa recimo koji su... A evo ti tvoje, recimo sad treba pomenuti taj bum nove poezije. Evo imaš kod nas za prošlu godinu dve pesnik ili tri pesnikinje su nam Maša Seničić, Radmila Petrović. Radmila Petrović i ova devojčica, kako se zove, Sve kuće imaju dvorišta. I s njom sam razgovarao na radioaparatu, stao mi je mozak, naravno. Odmah sam upozorio. Ja sam mislio da je možda Ognjenka, ne. Ima i Ognjenke u nekim prethodnim godinama. Da, ima čak i Mirjane Marković iz neke godine. Meni je mala Radmila Petrović pravo otkrovenje. Čekaj, mi je Ognjenka? Eto, crvena. Da. Radmila Petrović, moja mama zna šta se dešava u gradovima, ovo toplo preporučujemo. Dakle, zbirka poezije sjajna. Ona je mlada, nešto, 96. godište. Da, i meni je i dalje vrlo zanimljiv Tomaš, Marko Tomaš, kad pričamo i o poeziji. Nisam ga čitao, moram da priznam. Dobar je, preporučujem ti. Moja žena je čitala, ti si čitala Tomaša, ali tako? Imaš ga, da. Mi smo jedno napravili, zajedno su čitali Ognjenka Lakićević, Marko Tomaš i Bojan Marjanović. Aha, kod nas. Bojan isto na radioaparatu, Lice ulice. Jeste. Pozdrav za Bojana. I moram ti priznati da je, ja koliko sam brojao, bilo je preko 120 ljudi. Znači, na onom malom, nije bilo nikakvog šanka, ništa sad. Da. Prosto je zanimljivo ta popularnost poezije kod nas. I zaista i dalje se traži. Evo sad treba Maša Seničić novu knjigu da izda. Pitaju ljudi kad će, šta će Tandera Mandara. Meni je zanimljivo, kad već pomenjamo, sad sam uzeo da čitam Roberta Perišića. Alo, Sale. Sad sam uzeo da čitam Roberta Perišića, ove kratke priče njegove, i strašno je zabavan. Jeste, da, da, on je. Jeste. Pa imaš i Baretića, osmi povjerenik, to je da se upišaš, dakle, od smeha. Dakle, Bekim Sejranović, nigde nijotkud, okej, ali bilo šta. Selvedin Avdić mi je takvo... Vidim da si se sad na to pikirao. Da. Takvo otkrovenje, neverovatan pisac, zato što kada si pominjao Kristijana Novaka i njegovu internacionalnu dimenziju, i da imaš utisak kao da je neko ko nije sa ovih prostora piše... Selvedin Avdić je negde na pola puta između ta dva. Znači, on je s jedne strane strahovito familijaran i ima taj ono sarajevski ili ono, ne znam, on je iz Zenice, ali ima taj neki, znaš šta, ajde zovemo to sarajevski duh. Jez Bajaro. Ne taj. I strahovito dobro. S druge strane, stilsko, tipološki, žanrovski, struktura, ono, koristi se fantastičnim jako puno, koristi se fantastičnim, koristi se tim čudnovatim, ti ni sve vreme nisi svestan, nisi siguran da li je u pitanju ono, da li je u pitanju nešto čudnovato ili čudno, znaš, da li je u pitanju nešto što je nadprirodno ili nešto što je zapravo objašnjivo samo što je prema ovdašnjim zakonima ovoga sveta i poretka negde ono teško da ga postaviš. I on zapravo na jedan potpuno novi način govori o ratnim sukobima, ono, 90-ih, i mislim da je to sve dobro. A zaboravili smo, evo, treba... Damira Karakaša. Lamiju Begagić. Znači, sigurno bismo nabrojali jedno 20-30 ljudi koji su vrlo ono kvalitetni pisci. I ova dobitnica Mešine nagrade, Senka Marić, ona je dobila za Kicungi tijela. Tako je. I ona je, recimo, uspela dosta dobro da hoda tim sentimentom, a da ne zađe u patetiku. To je ono što je užasno zeznuto kada se govori. Ona govori o svom ličnom iskustvu, o borbi sa rakom. I
i hodati tom linijom, a ne zapasti u patetiku, to je već ozbiljan uspeh. Eto, pa ima tih. Da. Sad, da li smo nešto zaboravili? Pa sigurno smo zaboravili puno toga, nego važno mi je, znaš, da negde pomenemo, da damo ljudima negde orijentir i možda neke predloge šta bi mogli da nabave, evo, da poklone, evo, da probaju. Evo, ja sam nešto to, kao, pošto si me smarao juče, kao, ajde, ali evo, ovo sa mog spiska se prilično poklapa sa knjigama u tvojoj polici, stvarno, tako da mogu da gledam i ovde, ali ajde, evo, možemo ko sličice, imam, nemam. Eugenides, Middlesex, imaš. Evo ga, imam, imaš. Super autor. Te pomenuo si malo pre nešto bio savremeni, ono, angažovani romani, teorija roda i tako dalje. Meni to uvek bude malo problematično jer bude nekako na silu, bude usiljeno, ali Eugenides je odličan. Ali Middlesex je fenomenal. Eugenides je odličan. Nećemo sad da, da ne pričamo o svakoj ponosu. Da, nećemo, da. Evo, imam Frenze na korekcije. Šta ti ovo? To je Purity, dole je Sloboda. Purity je moje veliko razočarenje. Posle korekcije vidim Slobodu. Tu imam i korekcije. Vidim. Korekcije sam dao prijateljici da trenam. Tako da veliko razočarenje. Neću vidjeti. Možda nije objektivno tako loša knjiga, ali posle korekcije Slobode ja sam očekivao vatromet, a dobio sam petardu. Da, nije toliko loša knjiga koliko, koliko su ti očekivanja. Smo se mi naložili. Tako je, da. Tako da... Ali korekcije su zaista gromada savremene američke proze. To je... Bez daljnjeg. To mora bez da daljnjeg. Se pročita, ja ne znam. Evo, slažeš se. Apsolutno, bez daljnjeg se slažem. John Irving, imaš jedan ovde, imaš jednog ovde. Ovo sam tek uzeo, tuđa pravila tuđa nisam. Tuđa pravila. Nisam pročitao, tek sam uzeo, a Svet po Garpu sam pročitao i Svet po Garpu je odličan. Znači oni... Ali evo, to je Laguna, na primjer. Da, ali to je prvo bila druga izdavačka kuća. Aha, okej, oni su uzeli, dobro. Uzeli su, a Tuđa pravila ima film. Koji se, na primjer, zove Život nema pravila. Igraju Charlize Theron i Tobey Maguire i Michael Caine. Ja sam prvo pročitao knjigu, nisam ni znao da je da ima film i onda sam slučajno ubo i kao vidi poznato mi. Znači, verujte mi, ako vam se film svidio, a gledali ste ga, dakle, film je samo 5% onoga što će vam knjiga pružiti. Sad jedva čekam, evo vidiš, sad jedva čekam. Knjiga je potpuno spektakularna. Šta smo, da, i Tuđa pravilo, Svet po Garpu je, mislim... Dakle, ja i Svet po Garpu je recimo knjigu koja ima jako puno aktivizma i koji se bavi, znači on, to je roman iz tamo negde 70-ih. Tako nešto. 70-ih koji se bavi i ženskim pravima i problemom rasizma i problemom roda i, ali opet, sad da ne pomisli ljudi da je angažovan roman u tom kontekstu. Ne, vi čitate priču, jednu ispričanu o jednom dečaku, detetu, nerođenom, pa rođenom, pa odraslom, pa oženjenom, pa, pa piscu. Tako je, kao sve to nazore nekada, samo jedno malo drugačije maniru. Evo, ja sam već pomenuo onog Maxa Frisha, te dnevnike obavezno, Štilera, to je fenomenalna knjiga, roman, ima on još par, recimo, može, recimo da... Preveli su sarajevsko izdanje Neka mi ime bude Gantenbein, na primer. Ljosu preporučujem, Razac smak sveta, ne znam da li si čitao, i Razgovori u katedrali. Da. To je prosto remek dela. Ovo si mi ti preporučio? Da vidim. Pa, može. Da. To je taj gore pomenuti Štrik. Perek, to smo, njega smo već Delila, Podzemlje, to je Rasprodatala, ako možete da nađete, super. Tolkina sam vam pominjao, Sabata, O junacima i grobovima i tunel, svakako si čito, nisi. Sabata jesam, da. I eto, to je otprilike to, ne znam ni šta sam ovde zapisao. Ne mogu da pročitam.
Ovaj, to je otprilike ja bih to. Na to. Ja bih na to dodao šta je meni bilo u posljednje vreme, mislim, posljednjih nekoliko godina. Recimo, meni je John Williams Stoner. Stoner, da, Johna Williamsa. Što sam se iznervirao. Što? Mnogo me nervirao glavni lik. Stvarno? Na njega sam se on. Aha, na njega. Jedio, ne da. Na... Na njegovu pasivnost. Da. Da, na tragediju koju on trpi i tihuje. Ali to je super kad ti sad ulaziš ne u dijalog, nego ulaziš u svađu sa likom. Tako je, tako. Mislim, to kao je, učini nešto, to je već čoveč. Ono korak više. Da, ali koliko dosledno, da, minuciozno, strpljivo je on, se on bavio tim likom i ti tačno vidiš da ni u jednom trenutku sa beskrajnim strpljenjem on je polako, bez žurbe, kreirao doslednog lika. Prosto neverovatno. Neverovatno, a jezikom koji je tako pitak, jednostavan, skroz, nepretenciozan, skroz. Neverovatno, neverovatno. Znači Stoner, svakako. Stoner, ima i on drugi, ovaj Butcher's Crossing, ali to je western, tako da sasvim drugačiji roman. Ja, šta imaš ovdje? Ne vidimo odavde. Dobro, ovo je Schlink. Aha, nije, to mi je staro nije, nešto. Nije loš. Nije loš, to je Berhard Schlink. Nije loš, kako ko je. Da, da. Ovaj, onda šta mi je još bilo... Fante. Ti voliš Fante. Ja, ali... I ti i Sandra moja volite puna Fante. Puna život. Tako je, pa to sam im preporučio kad mi je žena bila trudna. Pa jel nije? Pa jeste. ona je postala veliki ljubitelj, velika ljubiteljka Fantea, ja nisam. Sada je čitala... Pas nešto. Moj pas glupi. Tak, moj pas glupi, tako da. Dobro, još nismo došli u taj tren. Za ono o čemu piše moj pas glupi, ali mislim, budalasto je potpuno, da, da. Ali okej. Okay. Pa, znaš šta, duhovito je, mislim. Dakle, John William Stoner, apsolutno jedan od najdržih knjiga poslednjih nekoliko godina. Takođe, ne vidim je ovde, ali je... kako se zove, McAllister, srce usamljeni lova. Srce evo, pogledaj gde mi je ruka, znači, bez da smo se dogovorili. Stvarno, evo, da, znači, Carson McCullers, evo, kako sam ja, Carson McCullers, srce usamljeni lova. Ako ništa lovac. Drugo, za to vredi Flaviju reći ono, beskreno ti hvala, da. Što je omogućio da se ovakva knjiga pojavi kod nas. Znači, neverovatna. Dakle, ako nešto... Ali ovo je baš ono i duh Juga da, Amerike. Da i zanemarimo sve drugo. Evo, knjige zašto da. Flaviju treba skinuti klapu. Dakle, Carson McCullers, srce je usamljeni lovac. Čekaj, apsolutno. Ko će to sve posle vrati na police? Eto. Da. Hoćeš još nešto? Evo, nema veze, ne moramo više. Ne, može, ali ide mi se u WC, brate. A, dobro, dobro, nema veze. Ljudi se, sparuškali se od nas dvojica. Nemoj da brineš ništa. A šta je najgore? Reci. Što bi mogli ti i ja još dve čuki. Pa bez problema, znaš, nismo se dotakli još ni nauče fantastike, nismo se dotakli, znaš, ono... A i ne viđamo se toliko često više. Da, tako je, tako je. A i kad se vidimo sve na 2 minuta. Nažalost, ali dobro. Sad, znaš, ne znam da... Ima ovaj Eugenides, ima ovaj, prevedeno je, ali ja mislim vrlo nesrećno, njegov prvi roman, kako se zove... Ja sam čitao samo Middlesex, nisam čitao ništa drugo. Zapravo je film Samoubistvo nevinosti po njegovom tom prvom romanu. Aha, aha, aha. I moram da priznam da je meni film bio bolji od knjige. Pritom, čini mi se da kao da nije isti čovjek pisao. Da. Znači, nešto tu u tom prevodu nije funkcionisalo kako treba. Ima dosta... Ima bračni zavet. Da. I čak je izdavač svestan da ima manjkavosti u prevodu i da će za sledeće izdanje da ga... Da, pominjali smo, na primjer, Adama Hazleta na početku, vi niste ovde stranac, zbirka tako priča, je. Ovo je rasprodato izdanje, ja mislim da je izdavačka kuća koja više ne postoji. Diodora ne postoji, nažalost. Tako gospođa da... koja je bila iza kuće je otišla. Da, ovo ako možete da nađete, ovo su genijalne priče i ono u što zadire Hazlet na jedan vrlo dobar i savremen način su pitanja depresije, usamljenosti, mentalnog zdravlja, homoseksualnosti, seksualnosti uopšte. Pa nešto što je možda Frenzen u korekcijama, ono tako. Što ono bi rekli mladi, objasnio. Objasnio, da. I Hazlet to radi jako dobro u ovim pričama i onda se pojavio Union Atlantic koji je bio džene, ali recimo,
poslednji njegov roman, Zamisli da me nema, Imagine Me Gone, je toliko dobar, ali tu je sad ono kad si rekao malo pre da ne liči na sebe, prevod je katastrofalan. Katastrofalan, i onda bih, ukoliko ju čitaju na engleskom, preporučio se čita ono u originalu, mada sve što možete u originalu, naravno treba u originalu čitati, ukoliko ste, ono, ja nažalost vrlo često nisam u toj, nemam tu priliku, ali Imagine Me Gone je odličan roman, ali eto, to, ne znam ni ko je to objavio kod nas, ali je katastrofalan prevod. Ovaj, i to, na, i tako Veš, da... Čak i onaj Gringo je jedne godine bio među prvih 20. Znači, sad kad razmišljamo o Francuzima, isto sve vreme mi u glavi, što sam primetio, jednu sitnicu kod Francuza sam primetio, a to je da Francuzi sa rođeni na području njihovih kolonija, dakle ne iz Francuske, nego Francuzi tipa iz Alžira, Egipta i tako bolje dalje. Bolje pišu od ovih. Mnogo bolje. Od, recimo, da ne, od, naravno, od Kamija, koji se podrazumeva, ali recimo, čitao sam, imao ovaj njegov prijatelj, Kosri je bio, ljudi koje da. Bog zaboravio, to su odlične priče. Ali da ti kažem nešto, Francuzi imaju, sad, to bi trebalo, ono, specijalna emisija da se napravi. Neki problem, da, treba specijalna emisija da bi ga malo razotkrili, da. Ali filmovi njihovi, znači, ja poslednjih godina ne mogu gledam francuske filmove. Zato što to traje beskonačno, bez ikakve potke, bez ikakve ono dramatike, ili ako ima, onda ga produže na 8 sati bespotrebno. Da. Znaš, nešto ima u tom izražavanju njihovom što je problema, bare meni. Ali za recimo meni, ako ćemo već o filmu, meni je jedan od najdražih. Dakle, film Taksi. Film koji kada sam video, ko je to, ja to 2012, 2011, 10, tako nešto, kad sam ga video prvi put, odmah je ušao u top 10, što sam stariji, sve se više približava prvom mestu, na francuskom je jeziku film, ali je u režiji austrijskog reditelja Hanekea. Hanekea Amor. Amor je meni remek delo. E pa, prijatelj. Remek delo. Ali uzmi francuski režiser. Ali tu recimo imaš i to, spor, dugi kadrovi, ali meni kad neko hoće nešto... Nije to nužno loše. Tako, ne, nije uopšte. Kod njega, kod Hanekea posebno. Ako to ima neku svrhu. Ali pritom on je namerno uzeo nešto što se veoma teško dramatizuje. Sreću. Znaš, kao i posljednje dane života jednog srećnog para koji je živeo ispunjeno, da ti na izgled nemaš nikakvu osnovu za kreiranje drame. Znaš, jer ono, imaš vremešni bračni par koji su oboje ostvareni, uspešni, obrazovani, sa decom sa kojom imaju ono divan odnos, koje ih vole, koje su odrasla, obrazovana, uspešna, imaju unuke, žive ono kao srednji visoki stalež Pariza, ono francuske, znači bukvalno kakve probleme ovi u životu mogu da imaju, žive poslednje dane svog života. Kao ljubav. Ne. Ovaj, ali zapravo... Pa vidiš, i bogati plaču. Može se tako reći na neki način, i neka završimo na tome. Dobro. Sale, slušaj, za kraj samo želim pre svega da ti se zahvalim, ne samo što si došao ovde, nego želim ovako javno ti se zahvalim. Možeš kafom posle, kad si isključio kamere posle ovih 2 sata. Želim ti se zahvalim na svemu, želim ti da se zahvalim na istrajnosti, želim ti se zahvalim na tome što postoji tvoj knjižar. Ne, mi je dosta. Nema veze. Na prijateljstvu, dakle, Beopolis meni lično mnogo znači, mislim da je beskreno važan za grad Beograd, i da taj duh džepova kulture koji se održavaju knjižarama ne bi smeo da umre, i kakav bih eto čovjek bio ako bih imao ovakvu jednu platformu koju sluša toliko ljudi, i kada bih u nju dovodio samo komercijalna imena, to ne bi imalo nikakvog smisla. Hvala ti puno na svemu i želim da to znaš. Vidimo se kad budemo došli, da nam se deca malo podruže na kališu. Tako je. Ajde. Može, ajde, hvala ti puno. Ćao, hvala Ćao. Tebi. Gotovi smo. Ćao. Hmm.